Ivana sam pustio, imao je sve iz Battle Passa, ali sve. Evo ga, krenu stream. Osima, sad moram promijenim naslov streama. Ajde sam napravim neki kombo. Imam ovaj. Kako se piše fashion show? Fashion. Fashion. Ne. Kako se piše? Fashion show. Show. Fashion. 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 Da promenim Denisa. Ovaj. Hion odvojeno s o v e. Al tako? Pa Hion s ho duplo v. S ho. Evo ga. Sačuvaj. Mislim da je tako. To je to. Čemu? Imamo mi kreativ ili već još još jednu arenu duz? O, Ivča igra. Evo ga Ivča. Aj, vajtam ga ja. Ja sam ga već i vajtam. Ti joinaj se, brate. Evo to, ne vreni. Jesi ti počeo live, Mike? Jesam. Ostajem da ovako. Ne, ne. Ubi. Možda se čem. Ne. Ajde, ošli. Evo. Kupio sam ovoj. Ne. Gde si, Živane? Ja sam počeo stream, samo ti kažu. Jeste. Ovo što je 30? Ili arenu 30? Naigramo arenu 30. Ne znam, meni nije to neće duđe, ne znam šta se teže. Ajmo 30. Sad ne igraješ neko. A nije. Sačkaj bre. Ma nemojte nikog da zovete bre, ja ne znam, ne. Vrti mi se neki krug u tome. Koji strni krug, majko? Sad sam izašao pa ću duđu. Ajde, nemoj da li još parti. Vidi se samo diskonekt. Ne stavi 30 arenu. E, aj ćeo, moram da ugasim, zato što neće da mi se upali kad zvati... Nemoj da li imaš parti, samo budi kod nas, to je to. Eto ga, disko neće njim. Ne znam da ga klikam? Da. Dobre. Dobro, dobro. Tako. Ba, ba, nije pisalo... Meni su svi likovi! Da ti imam joinalo, da ima ono što ovaj skin što ti imaš. Ne, brate mili. A tako ne volim te skinove iz Battle Passa, znači jedino što da, što ja gotivim u Battle Passu. Evo, eto sam. Znaš što je jedino što gotivim u Battle Passu? Šta? Ova krila gliderska. Da. Ja možda gotivim moje palačinka skin? E, imam drugi style za to. Imam plavi style. Stvarno, ajde da vidim. Imam plavi stajl. Da vidim. Stavio sam plavi stajl. Ali mi ne ide, ja mislim baš u skin. Da, u skin mi ne ide, neću promijenim skin. Ajde samo ga stavi da ga vidim. Pa ne, to nije backpack. A, fuj. Brat, imaš taj starter, to je nek. Imam tri skina koje su užasne. Pa. Uštuš. Znaš koji sam be... znači back... Ja sam vrto bi Battle Pass ove situacije. Backpack... Backpack je tako sranje. S koje sam stavio. Stavio sam ono koje se uništila planeta. Što dobijaš u ono što si kupio za 12 EUR. Znam. Ne ide, nimalo. Jer si to odmah prekinuo, evo ga u film. Ivo što ušao? Jer si odmah prekinuo ono. Šta? Pa ono... Ti si još to 12 EUR po mjesecu ili si jednom prekinuo? Ne, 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 12 EUR po mjesecu. Možeš jednom da prekineš? Da, znam. Kad hoćeš? U ti nećeš? Pa jok, još svaki mjesec dobijam 2000 V-Bucks i skin. Au,
kako ne? Pa 2000 V-Box umjesto Battle Passa, 950 V-Box umjesto Battle Passa. Kako meni piše? Gdje je ovaj Fortnite crew da mu je mače? Evo ga. Alo, buranski vi. To meni piše da dobijem 1000 V-Boxa. Da, ali ako imaš Battle Pass dobiješ 950 V-Boxa. Umjesto Battle Passa dobiješ 950 V-Boxa. Jesi ba moj, ajmo rent. Hoćete? Ajde. Oši vane. Vane, čemo. Šta mi jesi, čujemo. Ne črte. Čujemo se, čujemo se. Aj po meni s kim gadim se načinimo. No kako sam dobio krep za put? Krep. Da, ja sam dobio. Ja. I ja isto. Onaj šareni što menja boje. Da. Rainbow Fog. Rainbow Fog. Nije nikomu gifto. Jeste, gifto mu je, ne, Pave nema da mi pasi. A gifto mu je Pave. Moje si. Ej, ja evo nemam frenda, Pavkita i tako, kak sam dobio? Zato što si tu dobijala da mi pasi na određenom levu. Ne, ne dobija se. Vi sam... Da, to se malo, to se veće, ono, to se dobija. A kom je to levelo, majke ti? Au, brate. Ne. Tako mi zovem moj glider na 44, pa majke mi. Ivane, hoćeš li ready? Hoćeš li, majke mi? Ma da, ready. Ma red, evo ga, redi. Sada. Idemo, ja bi pobedio, brate. Ne znam ću pa. Čekaj mi samo tren mora doći. Brate, pogledaj, brate, meni je bolje. Pa će ti bude, kako pa se promijenim drugo? Ništa, ja bi putao. Ovo je ženska, ali... Šta ženska ima? Gdje rekao sam? Aha, da. Znaš kako je Pavlo gifto, kako se zove? Znaš kako je Pavlo gifto... Papke? Ne možeš da mu gifta ako mu nije friend, razumeš? Jeste friend. Da, Dodo je za frienda. Da, Dodo ga je za frienda. A i Pavle ima druga koji ima koliko, 18 godina. 18 godina otprilike i druži se sa Pavketom i on ga je zamolio da Pavle gifta. Dobro. Baš verujem u to. Ja nemam Pavke. E. A kak ti zove Pavke? E, meni je Gala sam dala gift u Battle Pass. Moj je. Pa ako je njemu Pavke gift u taj vrep, onda je meni Gala sam dala gift u Battle Pass. Meni je Viko sam gift u skin, no. Znači, ako je Pavle tu gift u Pavke vrep, onda sam i ja, ovaj ko se zove, onda je meni Gala sam dala gift u skin. Ako tebi gift u Pavle, Pavke, ja ne mogu da mi zove. Ono, ne, Gala sam dala mi ozbiljno gift u Battle Pass, ono, samo sam vidio neki poklon i to je to. Pa taj, vrat, vrat, vrat. Aj, svi pišite u komentarima i ostavite brz like. Ti sad live-aš, majke ti? Da, ja live-am. Dećemo, majke. Ajdemo, lejci. Ćete... Rejtu. Gdje je ovaj? Retail. A što? Zato. Ovdje ima arenu. Onaj kao i ovdje. Alo, zvikni mi se. Igramo arenu, nećemo sigurno u Koloseumu, majku. Ne, nije se promenio, ne, nije se promenio. Ja koristim tvoj lajko. Ja sam stavio neško i... E, svi, neko je lajko, neko je lajko. Super, koliko imam? 3 majke. Ja idem, ojdem. Opa. Zašto nema ništa na krovu ove kuće?
Taktikala može, bre. Našao sam pištoljki. E. Ja imam AR taktikal, tako da ako vam treba neko ja... E, znaš koji sam ovaj, kako se zove, znaš koji sam pikik stavio za ovu likušu, ne njen, već sam stavio od Storma. Od one prošle sezone. Od Stora? Storma! Šta je Storm? Onaj skin iz prošle sezone. Lik na meni, lik na meni, lik na meni. Dođi odmah, dođi odmah, dođi odmah, imam poklon za tebe, Ivane. Imam poklon za tebe. Počine na J, a puška je na H. Alo, likovi na meni, brzo! A jebote! O, dođi ovde, ajde, ajde, tu, tu, tu. Dođi da otočimo da bila. Ajde, bacimo unutra, u škure. Trekaj. Taj lik je jako low. Znači, skinio sam od 28, pa opet 28. Gde je nokan? Uzmi mi karticu. Tako. A mogu da ih ubijem full sam shield. Ne može ništa da me zaustaviti, oma. Evo je lik da ga trčam. E, to je taj koji me upucao, znači lik je pre low. Ajde brzo! Sedam poena jer sam ubio tri lika. Ma ja sam ubio tri lika, kugo je. Pa da, meni pitao da ga ih ubio. Pa svi smo dobili poene. Da, ja sam dobio 10. Evo, znači, ostalo mi je 100 poena, brate, samo 100 poena. Fuck. A uzo ti, haj! Aaaa, ne... A daj, Ivane, šta ti radiš? Brate, gdje si otišao? Pa, ne, ne, me revajva! Ti si dete debi, ali ja ću se ga trsta. Ivane, bolje nemoj da igraš igricu, molim te. Majke. Ne, ne... Ako nokaš jednog, ti si postao pro igrice, mogu se gladim onda. Da. Pende sam ga slušao, ostalo mu je. 50 kelta. Ma je. Jeste, zato što sam ga slušao 76 i moje 140 kelta. A 70. A 200 minus 76. E, stanite, ne, moram promijenim glider. To smo da promijenim style od glidera. Stavio sam. A neću arenu, brate, treba mi, ja? E, baš hoćeš arenu. Ko ćeš iz glidera da uzmeš? Ko, ja? Da. Ja sam uzeo glider onaj, što sam ti rekao, onaj, kao klira, krila. Samo drugi stav, samo drugi stav. Inače bi stavio brelu, onu koju dobijaš za vin, onu klasičnu, bez ičega. Znam, znam. Koliko ti, Rima, koje ti stavljava imaš umbrele? Te, znaš. Koliko stavljava imam koga? Tog lika? Nema ništa. Ajmo da imam. Pa da ti koristiš samo to, ne? E, mene treba, koliko mi treba pojena za 21 poenta za divižu. Meni fali samo 100 poena, ajde brate, samo 100, fali, imam 9. Meni fali 29. A za koju poena, šta mi, za koliko ti fali? Za četvrtu diviziju mi fali 100 poena. Za četvrtu diviziju mi fali 103! Meni fali 29 za treću.
Meni fali za drugu, da okej. Da. Ja nisam. U stvari je napravio, nisam, ali... I znači što jesu. A gdje ćemo da idem da landamo? Ne, ali to izgleda jako lako. A gdje ćemo da landamo? A, sad ću ti kažem da ćemo da landamo, samo vidim kakav je bus. E da, ja sam i da... E, sad idem vidimo live. Luka, zašto nisi u školi? Sada se idemo online. A, ide online. Kako ideš online kad si ti četvrat? Ni jedan lik gleda, pošto mi je kvalitet nula. Ali se zaraža, nikad ne idem u školu. Znaš da je mom bratu, znači i ovaj, i zamjenska učiteljica i prava učiteljica obolela koronom. Znaš da je od samog brata i zamjenska i prava učiteljica dobila koronom. Gdje ćemo. Hoćete tamo gdje smo ja i Šomi landali prvu partiju, hoćeš? E, ajde. Znaš sam ja tu dobijem vendetu flopera, Ivane? Da, tamo dobijem vendetu flopera. Wow, ti ne znaš ni šta je Vendetta Flopper da došao. Da. Za školu je to redan da se dobije. Da. Evo ga, sad mi se upalio drugi style. Vidi Luka. To je veliko plavi. Imam ja se da je plavi. Da, ali se meni više slaže. Da. Meni se više slaže što se ne stavio. Da, pogledaj meni se još više slaže. Ti si sve uzeo iz Battle Passa. Da. Ja... Brate, kad nemam drugo, vidi. Ti malo igraš kod nekog... Da ti igraš kod nekog youtubera pesmicu, on bi te odmah ubio zato što imaš sve iz Battle Passa. Da, brate. A, i dance možeš da... Znači, ako i dance koristiš, onda će tek da te izbaci. Ubi. Ba. Ono, prva partija. Ja nemam ništa skoro. Ja imam sve iz Battle Passa, ne iz ove sezone. Ja, pošto nemam dobro loot, ja ću peći. Imao babar i gledaj. Treba nekom tak. Da. Tak, ja imam tak. Ali imaš... Dečko se na otrni čest. Nije to ove zone. Evo ti ovo, Ivane. Imam i ja to. Ovo ću kažem Ivanu da dam. Aaaa, pala mi kupujem MVP! Jeee! Pala mi kupujem MVP, znate ili? Ti imaš Battle Pass. Znamo, za sljedeću sezonu, ne zašto? Zašto? Zato što je rekao, ako vi budete u zoni, kupujem ti MVP. Nije su u zoni. Pa jesu, ma ne. Nije, ti pošto imaš Battle Pass moći ćeš sam za novu sezonu, imat ćeš dovoljno V-Bucksa za novu sezonu. Da, još će imati da kupi! Evo vam snajper ovdje kod mene. Drvo sam dobio. Koliko 300, pa dobro brati mi još materijala. Je, a šta mi krade sve? Nisam da gledam. Ali kaže vam bilo ribu. Ne, ovo je rift! Misli sam da je tiro point. Evo ga rift! Stvorio se rift ispod tebe. Nemoj da mi uzimaš to. Imaš to leda, jel. Idem ja ovdje. A nemoj bez nas! Moram! Profiting rođama. Majmune! Ode majmune. Kaka se noka i nisu mi krivi. A, kod mene su, ne! E, dobar. E, jesam. Gdje smi da dođemo do tebe? Ja plim sam ovdje, tražim mi ono za ribu. Šta tu tražiš, idemo da ubijemo se. Ali ja izašao, brate. Thank you.
Zato se se želio kod nekih drugih, šta? Ne, idem ja da igram jedno solo. Kukuru, a? Pošto ja vidim da vi nećete da skoro. Pa mi smo sad umrali. A igramo fashion show, brete, ono na Bad Lab. Ma, ja se nikom nisam igrao. Ba, kako? Kako misliš, brete? Ajde da igramo creative. Ne. Neću creative. Neću. Ja neću. Ona je što ja kikam. Ajde trije. Ne. Ajde trije s arenom, brate, mili, samo dođem do koje veće arene. Dobra, ajde, meni sad ajde. Ali mora sad se kempamo, baš moja briga, niko ne ide bez nekog. Ako neko ode, onda smo dead. Jeste, to je mi od 12. Fali mi 103 boldove. Niko ne gleda. Sad je gleda 1-1, pa 0, pa 1-1-1. Zato, a ne? Neko gleda, majko. Niko. Ajde, ljudi! A ima koliko lajkova? Ne znam koliko ima lajkova. Ima 2 lajka. 3. Ne, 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 ja sam lajkom. Znači imam 4 lajka. Meni prije ima 2, pošto ti ja gledam stream. Sada ti kažem, ja skoro svaki dan, ja subotom i nedeljom... Ne pro HD, samo Xiaomi HD. Sve veliko Xiaomi HD, odvojeno HD. Slika Among Us-a. Ajme palačinka. Nije, Xiaomi HD, ne Xiaomi HD. Pa samo ispod ideš. Xiaomi HD, brate, ne spod. Sve veliko i odvojeno, HD! Veliko! I slika Among Us-a. Deso, we, deso, we. Any fucking in my SOS pussy. Alo, igramo turnir, ti to znaš. Lajkuj onaj. Dobro, lajkovat ću vam da vidim. Alo, igramo turnir, ti to znaš. Koji turnir? Pa ne, ima turnir, ozbiljno. Koji? Pa ne, meni je pisalo kad sam ja izašao Luka Max Play Turnier Order 2. A ne, to ti je, to ti je arena, to ti je arena. Pa znam. Ne, ne, nemoj to da puštaš, copyright ću zabijem. No. Copyright. Copyright. Zbog čega? Pa zato što je pesma. Zbog pesme. I ne mene svoju omiljenu kuću, ovo mi je omiljena kuća, lajde išu s vama. Idemo ovdje. Mi idemo tu. Dobit će copyright. Moja kuća. Neće moći da snimam. Neće mi dobit će copyright, fanjstvo. Da, što znači da ne mogu da pustim moj omiljeni, da ne mogu da plešam moj omiljeni dance. Da. It's a renegade, renegade. Da dobiš copyright i onaj snimu. Nisu mi se, ti znaš da se meni nisu učitele teksture od ovog krova. Sad vidim sve kroz zid. Znaš? Imam VH. Ja dođem ovdje. Ne vidim zid. Alo. Pazi, ja ne vidim zidove, ali vidim kako se zove stvari iza tih zidova. Znači da ja mogu sad se zabijem u zida i da ne znam. Ne. Čest. Hvala
ti ga da jučerašnji stream. Ne, mi nije ni pištao. Zašto možda ga je pištao? Jučerašnji stream? Da. Da. Oje. Zašto nalazim se na neki što? O! To se ne dobiješ često. Ja obožavam da palim stvari. Ja imam plavi tak. Ja imam kar... Ja imam etko za ja. Sad ćete da vidite eksploziju da... Sad ja pucam. Realno, koga da brigaš? Što je nosi moj pištolj, brate? Šta će on meni? Sad imam dve puške trenutno i mogu da ih koristim. Ja imam samo AR-a koja zanim. Alo, dobio sam. Ma nek za neko taktika, evo. Imam materijala, nemam. Dobre, o! Da se zašto. Neko je ovdje. E, zamisli ona sad gala sam dala dođi na stream i kao raidujemo male streamere. Nešto je video. Zamisli se on. Gala sam dala. Ovo ti si mali streamer. A? Ovo ti si mali streamer. Pa jok sam veliki. Trebalo bi on i tebe da rejde. Pa da, to i kažem. Ne misli jer neko te rejde. Zamislili, ona. Znači, sad bi... YouTuber, live, pišu i svi... Sam sada. Vjerojatno bi rekao, a svi sabajte njega i njega. To je tog kojeg streama. Znači da bi ja dobijem minimum 500 cybera, da me gala sam dala rejda. A daj! Ja kao volim, meni je top 6, ja rekao čak flasha više. Ajde, daj. Daj! Dođi! Konju! Ne, smijem daj. Tu sam ja kuću lutu, ne meš ništa. Konju! Ja sam lutu kuću. Ja sam pre tebe. Nema čak flasha. Ne, ga pusti, pusti ga, pusti ga. Kad umrem, on je kriv. To je kad ja umrem, pošto ja nemam shielda. Ajde, i sada Ivan? Daj jedan! Ne, daj joj bojci! Dođi Ivan kuša! Mama ti je dobar! Ajde! Zoran mu pesak! Idemo tamo, u ovo djelom. Znate zašto Ivan umire? Ne skuplje materijale. Da! Ja imam ono za možda 6 boksova da napravim. To mi je dobro. Nemam 500 drveta, 10 cigala i 113 metala. Plavi tako stop. Znaš što je meni problem? Što je meni slaba mana što nije main bot, pošto sam došao sa Sonya. Na Sonyu aim bot, brate, nikad veći. Ono, aim assist, a u životu bolje nisam vidio. Dođite, evo. Jedna tebi. Ajde, neće mi potone. Ajde, neće mi potone u pesak. Ajde, neće mi potone u pesak. Ajde, neće mi potone u pesak. Ja imam 500 drveta. A ne može tu da se potone. Nisi znao. Mali paradajz, živim u bas. A ja sam vidio plavi čest i idem po njega. Što vidio si plavi? Ne, nego sam, izvinite, vidio sam likove. Pomoć. 44 ima šildu. 44 ima šildu, molim vas. Ne! Pođite! Diga. Uvijem likove spadnu. Ne mrzim. Rašaj ga! I mislim da je solo. Solo ja mislim. Sad čekajte, moram samo da uzmem ovo. Ono, dobio sam big! Ne, seri. Mokan jedan.
Ima. Jedan be, jedan kraken. Ja sam kraken, ajde brzo, brzo. Nokan. Eto popio bi bez kri. Trtaj. Alo, diži me. I, sam mi... Ja znam u ovom boksu je. Nije ovdje, ovo je tvoj skin. 100%. Tvoj? Ne je, nego Miloš. Moraš mi dođe na kraj. Ima neko još jedan mini, treba mi jedan mini. Niko mi zanima da sam izvodite. To mi treba. Izvolite. Nemoj mi dirati! Čak ja ponesem i ovaj mandar. Imaš kako. Ja ne, nije. Zašto ih nisam šejko? Nisam trebao. Ne, nisam sam još nekako. Ja, slučajno. Još kad ne sjedeš. Ili treba neko metkovi za SMG? Meni ja neću koristiti. Evo ti. Evo neko na harpu. Ne treba mi ipak ne treba mi. Zona. Da, ali ja sam došao autom. Likovi u peska, mislim. Ne, če imam se. Ja sam potonao u pesak, a Ivane, za tebe ne znam. Evo ga, meni oče. Evo ga, meni. Ja samo nisi imao to. Ukoliko nismo dobili ni taktik. Param ja. Koji taktik? Nisam nas snipitno na ufit. Ja koristim sada tri stvari. Evo ovdje ima to ovo. Liko mi u pesku. A puti. On ih bufem pot mi. Meni treba, a ne, ti nećeš, dobro ti. Ja sam jedan uzao, ima samo što mi još da bacaš. A jebi ga se. Ima, ako neko hoće ljubi plavi taktika, lepo. Ja hoće, evo. Lik! Tako može, sada ne. Lasno mi... Gdje je lik? Evo ga ovdje. Uzmimo baterija na tren. Ne! Likovi to, ne jedan. I to se raše jednim protiv drugih. Čekaj! A! Mi se pravo zemlju bala da. To ne ti. Oda? Ne! Ja sam bravo. Ja sam dead, druž. Ja! Gdje? A, sleđam. Alo, da je umro još jedan tim pre nas, mi bi dobili 60 poena i ja bi ušao na ovu diviziju. Dobro, ne bi ušao na ovu. Return. Ja mislim da sam i ušao. Ne, nisam. Ne znam, falio mi 8 i još falio. Alo, igra mojih 7 friendova. Meni igra 4, ja mislim. Zadno mi fali 8 poena. Ajmo fashion, brate. Igramo fashion. Ajmo fashion. Stavi battle lab. Likove. Stavi battle lab. Sad će kada zovem drugara da igramo svi. Idi dole, brate. Sad je 11. Sačekaj! Sačekaj! Što ocenjuješ? To me reći, što ocenjuješ? Ocenjujem vrepove. Da. Ocenjujem stikere. E, Mateo! Hoćeš Fortnite? Ne mogu. A koji igra Fortnite sada? Mogu jedan.
Ja, meni jedan počeš kao, ko igra u Fortnite? Meni piše da ste vi ušli u Fortnite. Dobro, ništa onda ću ja. Kako ti laga stream, brate? Sad čekaj da pozovem još jednog druga. Znači, slušaj, ocenjujem ti. Prvo skin, to je kombo. Pa ocenjujem... Ovo, stani, sve još. Ocenjujem repove. Ocenjujem stikere. E, da čuva? Možeš Fortnite? Ne mogu, ali imam čas iz engleskog veća. Brate, koga da zovem da možeš ti igra u Fashion Show? Dobro, znači ocenjujem to, ocenjujem dance, ocenjujem spray, ocenjujem sticker. I to je to. Okay. Da meni party lidera. Daj party lidera, je tako. U, ja sam sad nametnu kombo na ti. Samo da stavim da nam sve bude solid gold. Ma šta to stavljaš ti? Pa da. Ne, ne, ne. Timon. Ja, sad ću se učiti pavlje. Sad mi igra 6 friendova. Meni da, isto 6. Ili Danilo, Monster, Nathan, Axe, Anzix i Runi. I neki V1 Kasa. To ti je Miksa. To su čite Miksa. Ajde, ajde ja invitam Pavla tam. Pavla igra. Da, piše mi da je launcher. Ja da je Minecraft, meni piše da je playing post. Ja, meni piše da ona igra. Meni piše in the launcher. Dimo, možda neko gleda, gleda neko. Od 11.16. O, Monster Gameplay, ko je ovo? To šo mi, ja sam Mateja. To je možda gibala, ne. Ne pojma, ali... Možda Matija. Ne verujem. Kogod da je, svakom učaješ. Na grupu tvoj... Aj se, da promenim u svoj najbolji kombo? Ili u ovaj moj najružniji kombo? Ja sam u svoj najbolji. Eto ga, je li igram u Battle Web? Da. Aj sad čekaj, ja ću stavim svoje sranje kombo. Ja sam stavio svoje sranje kombo. Stavio samo stikere i... Sve ocenjam kao juče. Ne znam ti da se ima. Jo sam friendo... A, ma sam friendo mi igra. Čekaj, moram da napravim samo... Ja sam ready, ali da znate da pravim. Neki da mi se skla. Inače ćeš i sprejeve? Da, sprejeve. Da. A ko pobedi, onda on vodi pešta. Da. Ima čast da ubije ovog koje je vodio pri njega. Sad. Ko, ja? Pa sad ko? Ne, ko pobedi pešta. Idemo u ovaj... Stani, u kom sam ja timu? Prebaci se samo ti u neki drugi. Ja sam u timu 16. Dobro, mi sigurno nismo, čas je da bi mi. Dobro. Ja sam u timu... A kako gledam, gdje sam, u kom si timu? Ja sam u timu 3. A kako gledam, u kom si timu? Jo, meni, jo, ljudi, meni se vidi default, čovječe. Evo ga. Delendamo. Kolosijum. Nema šanse da uđe, no dobro. Ljudi, a kako se zove, Koji si ti? Znači, gledaj. Nije bitno. Ne trebamo da budemo u istom timu, zato što onda... Ne, samo pitam. Znam da nismo, nego samo pitam kako. Jebote. Dobro, nebitno. Alo, family friendly kanal.
Okej, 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 evo ga, ja imam čest. Znači, što ja ti dajem pušku, čim mi dobijem, pošto je ovako. Ja sam malo, dobijem sam malo. Alo, pogledajte ovo, legendary čest i scar pored, zlatni. Pa da! Ja sam ti našao legendary pištolj i jagu čestu. I iz legendary česta dobijem scar. E, pa smo... Ja sam nazvao ljubičasti Kevin. Alo, ne, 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 ne. Ne, ja sam vam namestio da vi to dobijete. Samo solid gold. Da. Aha, evo ti stvari. Samo solid gold. Meni treba samo augi, to je to. Našto sam uspio da nađem? Šta? Kalaš. A, i to zeleni. Meni daj kalaš, please! Ne! Ne smiju ti da koristiš puške! Taktikal, taktikal, uzmi taktikal. Imam to. Uzmi repove. Da, ali te puške stoje pored. Kad uđeš pa onda tek. Jer počinjemo da ono... No, aj samo još malo da se izlutamo. Alo, ja sam našao običan čest. Bravo. Ja sam našao običan čest. Ja sam našao običan čest i iz njega dobio AR, pa šta ćeš? Znam, zlatni. Da. Zlatni, onaj, au, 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 au. Poslao vam nešto u štijeci. Ebe, Tomi! Stanite. Sad čekaj. Nemojte bacati klonove. Da. Tomi! Molim! Loot. Ne treba mi loot! Samo sačuvaj snajper. Uzimajte sve snajpere koje nađete. Ma ja nisam. Neko je ovdje crkvo. Bukvalno sam ja došao ovdje samo gledam u telefon. A, nešto malo. A, nešto malo, nešto malo. Ja bilo da pešu to. Bilo da mi ja, ajde, dosta. Alo, ja sam dobio tri... Pa, selo mu je, pa... A što te bra... Mada ne treba malo to duže luka da bude. Te previše kratko. Nema materijala. Pa, previše, ja ću da donesem, imam šest od svega. Imam ti uopšte ne... Imam snajper, našao sam snajper, ljudi. Pa, samo svi sačuvajte snajper i dajte mi ih posle. Ja malo lutam ovdje, pošto nisam ne... Ko će zove, znači ko će da igra s nama fashion show? Ne, daj meni to, nemoj to da gra... Pa si glup. Završi rečenicu sa ne. Sad žepi. Ko hoće da igra isto fashion show s nama? Znači... Nickname. Šomi, hajde, alo, ovo spoj s ovim. Sve spoj. Dobio sam ljubičasku stvari, to je heavy snajper. Ma da imam ga ja. Ali ljubičasti, kako ljubičasti? Da. Kako ljubičasti kad se zove... No, šta će vam ovo, ne razumijem. Dobio sam šest skara. Ljubi me briga! Ajde! Dolazim! Dolazi Ivane, požuri! Da, doći se prida. Gde si ti uopšte? Ostavi to! Ja sam onaj kao farm, sad kupim pupu. Požuri! Pa gde si ti uopšte, čem ti misli se nesmo kolo selu? Pa mi jesmo kolo selu. Pa kažemo Ivanu! Ja, brate, mili, pa mi već možemo da završimo ovaj fashion show dok on dođe. Da. Pa mi, prošli put kad smo igrali, mi mu kažemo, idi u kolosijom i onda odaj tamo u farmu da bere klopi kupis. Nije, prošli put sam išao kod onog majmuna da uzem u kuško, ali nisam imali ti majmun zborav. Olop, to je Battle Lab, nemaš leđe likova, ne razumijem Ivane, znači mi kažemo gdje idemo i ti odeš u tri pičke vatne. Ko je ovaj? Ne, bro, ovaj. Ima skin, man. Ima skin, možda da igra. Ima. Playing. Ako te zanima, pa len. Ko? O, jebem ti ja džogu. Ajde, brate, kikati tu. Izbaci tog džogu, on je debil. Džogu da izbacim, dobro, okej. Da. I sad ću staviti jedna party na prive i da ne možu da uđem. Pa ne znam ni kako se to stavlja. Pa ja znam, ali ne mogu.
Radno će se joina, zato što ne mogu to u game da uradim. Ne, ne, veze, ostaje, ajde. Ja ću napravim. E, tako! Ovako gdje su gdje prolaze ovi. To je dovoljno! To je ovdje, čovječe. Ovdje se prolazi. Tu čekaš ja dođem. Bukvalno imaju vrata ovo ih ovdje, čovječe. Nemoj to uništavati. Idemo da igramo, ajde. Ko će nek izađe napred? Ajde. Čekajte. Prvo se gleda s kim pravi. Nemoj uništavati to! A zašto ne pravite kao ono što pravimo svaki put? Pa ne znam što su oni počeli da prave. Ostavi! Idi samo dole da te ubijem. Ne igraš, hoćeš da ne igraš, šta ne razumem. A zašto ne staviš kao što je prošli put? Samo da zagradi pa, gore. Ne treba gore, ostavi gore, nek imamo svetlo zdan. Ne, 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 Sa, prvo skinovi nek uđu, ajde. Ajde. Brata, svi su skinovi. Nima, ja po jedan, ja sam posljednji, ne znaš. A bio sam prvi. Dobro, ajde, nije ti back blink. Sve od te liku šo, ajde. A ti... Nice, nice combo. I ti. Ne ruši, Ivane! Ne ruši! Ne ruši! Mogu sam ja da izeditam! Sad ću da vas ocenjam ozbiljno. Ivana ću da ocenjam ozbiljno, ajde napred. Za... Možete da igrate, ja ne zanimam. Okej, onda ćao. A šta, igramo samo nas dvojce, nisi onda ni ja da igram nas dvojce. Ajde. A ti one prekini više, te prve napravili su, šta imam, kude bitno kako izgleda. Da, brate, ovdje mi je da se nalazi. Dance. A šta te rušiš? Šta nam rušiš? Šta te ruši? Ovo nije ništa. Ostavi to. Ne znam se priča kako izgleda fashion show. Bari mi fashion show. Aj gled. Ja se ne bi gledaj, samo dođi vamo. Kuda bitno kako izgleda? Če možda i sami igramo? Dobro, brem. Dance, ajde. Ja ošto ni ne vidim šta radi, a radiš ti mi? Da, radi jedno si. Aj opet. Aj, ostavit ću te. Vi ste čoravi, jebote, ko baba? A kako da vidim odavde čoveče, ne razumijem. Nice. Idemo! Šta si Luka ti uradio? Ovo. Isto je to, brate, dobro. Ajde, idemo dalje, pa. Nice. Aj, napolje. Svi napolje. Šta idemo sa spray? Kilo napolje. Ne, vrep. Vrep. Nemoj to da radiš! Ok, nebitno, bitno samo se otvari za par vrata. Šta sad? Pa moram ja da imam kontrolu nad tim, pošto ja moram da editam, razumeš? Aha. Da. On mora da edita, on mora ajde, da edita. Mora ovo da napravi, on mora da je edita, razumeš? Skonite! Ja moram se prije. Stoj sljedeći. Vrep, ovaj, skin da puške. Ima sniper, no, možeš ići to. Nice. Dobro, ajde. Čekaj, moram da se javim čas. Jako se slaže. Kao da je stvoren za to. Šta je sad sljedeće? Sad je Ivan. Sad ja, majmune, ja. Dobar, tebi se više slaže nego palo. To znači, ajde, izlazi napolje. Izlazite napolje. A Ivan, a palo mora se javiti. Izlazimo napolje, šta je sad? Ivane, nema, dobro, možeš da rušiš kako hoćeš, ajde. Samo da krenemo.
Sad ti je sprej. Aj čekaj, napravi ovdje zid, ovdje. Tu. Ma ne, ajde, ja ću ti pokažem, ajde. Ajde, izađi ste, izađi ste. Ja sad sprej, Da. Samo sprej. Ne, ne, ne. Ali gledaj, ja nemam toliko dobar sprej, imam ono što sam dobio. Da, ali ono... Evo ti, ajde, ovdje uradi. Ne tu, ovdje. Sprej. Ok, imam dva spreja, koje možu. Ja imam ovaj. Ne, to je tiket. Ono, znači, imam ono par sprejeva, ali nisu baš... Što? Imam ovaj. To nije sprej. Dobro, najs, prolaziš. Samo sprej. Da. Ne, sad čekaj. Ajde. Sad ću da dođem. Nek mi neko da materijale za drvo. Nemam. Za drvo, imam 16. Pa treba mi 10 komada, samo mi daj 10. Dobro, daj 10 ako imaš. Ja imam 7, tako da ne mogu. Ne mogu, jedno da ti imam. Evo ti ovo, 7 drveta. Evo ti ovo drveta. Ne treba mi više, ajde. Ja sam sad na redu, sklanjite se. Ne, Sani, sorry. Niste. Ništa, tako. Evo drveta da napravim. Da će se ona najbrže, Sani. Ajde. Samo spray, ne. Ide. A samo spray? Da. Ja, a sad ti uradio? Parazito je, brate. A znaš što mi ubiga? Ubijam te! No, ne! Jeb. Nemoj, ja sam dobar čovjek. Hoćeš li da igraš našom šeltu ubijam? Ovo Ivan uradio. Hoće ti igram pesmi solo. Ajde, onda izlazi napolje. Hoće mi čak, imam 3 shelta. A. E, nemoj čak, jel ti ovo? Kupi, može, ne, pala. E, vraća mi kupu. Ne, može. A, ti kupu. Šta je sad? Ja ću laftati ako se vi ne smirite. Šta je sad? Sada ti je stiker. A da, Ivanu se uklapa, imam nas bed pasa, baš mu ide taj. Dobro, ajde. Ajde. Nisi to ostavim, što će vam tu? Stavi ovdje zid, Ivane, stavi ovdje zid, ako imaš materijala, slučajno sam puknula. Ovdje. Ide, ok, ajde. Ali imamo pa. A daj sve si pustio, brate. I sad random, sad šta hoćeš. Ja ću da imam spray dance. Dobro. I ja ću spray dance. Izlazi, Ivane. A što moraš baš gore? Ja ću spray dance, to mi je najbolje. Hoćemo li ili ne? Najbolja kombinacija mi je spray dance. Ne, nećeš da gledaš i imaš da siđeš dole. Da, ili ne igraš, tako da čekaj. Ivane, siđi! Siđi! Ali imam 60 HP-a, gdje si? Siđi čoveče, jebem ti kupu, uzet ću gofe. Alo, hoćete li vi igrati ili ne? Ja hoću, ali imam ne, sad ću kupu. Ja ipak neću dance, ja ću ovom. Ne, čekaj, izvini, ovaj pogrešen. Ja sam. Dobro, taj, okej. Ne, izvini.
Jo, ne, ti prvi, ti prvi. Uj, joj, slušaj. Ja ću to radit. Šta ćete radit? Ajde. Sad sam jako ozbiljan. Dobro, okej. Čekaj da ja spremim. Ajde, idi za mene, moram spremiti. Evo da još jedno doradim, dance. Ba, jebi ga oni dance. Ajde ti nešto. Ja mogu. Imao sam dance. Dobro, okej. Sad sam jako ozbiljan, sad ako ne uradiš nešto dobro, deci. Dobro, ovo je teško sad proći, ajde. Mogu da nekako ostane, hvala, evo ti ovdje stvari. Ajde. Čekaj. A ima sam ide da uradim čovjek. Čekaj, ovo? Nemojte da uzimaš ovo da prvo. Dobro. Jebi ga, brate mili, ne ide ti taj dance i taj. I to kao. Ali ja sam imao da uradim ovaj dance, brate mili. Imao sam da radim ovaj den. Pa da, ali ti se ne bi slagao. Pa što da ja radim, brate, nemam puno stvari. E, sad čekaj, ja dolazim, samo da promenim kombo. Ja dropam sve moje stvari. I sad Ivana ti njega ubiješ, ti si kao pobedio. Da. Odnosno plana te ubije. Ja sam ti ubije. A, ja ću sad da se joinim, samo da uzmem, svoj najjači ili svoj srednji kombo? Najjači. A ljudi, ne, sad ću pitam ljude, znači, ljudi, moj najjači kombo? Ljudi, ljudi, imam ljudi. Ljudi, imam fashion show, zato što nemam puno skinova, imam samo ovaj skin i ne mogu da menim. Pa dobro. Pa ti ne menjam, znači što onaj glupo ne menjam. Pa ti možeš da menjaš, imaš dva. Ajde ljudi, jedan ili dva. A jebi ga, nema niko. Promeni kombo, promeni Ivane kombo, a ja ne mogu da mi nisam. Gdje ste mi? Puš, da. O, bilo je u nekom trenutku dva gledalaca, sad je nula. Dobro, ajde gledalaci, jedan ili dva. Ne! Pa zašto, Luka? A primjeriti sve što sam isto imao. Ima da te rođe. Šta ste imao? Niste ni jednu pušku imao. Pa imao sam, ali nisam, sakrio. Sakrio? Nešto li mi uzmeš? Znači, upratite ti uzo. Šta sam našao na podu, majko? Jednom dođeš, samo ubijam te, znači svaki put. Čim god dođeš, znači ne smeš da uđeš tamo. Razumeš? Da. Koji ti je previše... Da ne psujem. Đavo. Ako nećeš me da psuješ. Proletao pola mapa. Nema materijala čovječ, hoću materijala. A neću metkova ću. Sad smo se svi nešto učutkali. Ja ću materijala. Da su Luka debile. Uši svoj srednji kombo. Ko će da ubije Luku, molim? Alo, jel ocenjujete vrepove? Neću, ja više fešim. Ale, ubi Luku, molim. Ne mogu da ubije, brate, imam jednu pušku koja je previše loša. Ko neće više fešim? Ako ti imam fešim, ali sad Ivan osnuje fešim. Neću ja fešim, brate, nemam drugi skin. Pa ne veze, ostani taj. A ovaj mi se uopšte ne uklapa, tako ja će pomažem Ivan. Ne, sad nego ti zove. A ne mogu, ja i šo mi? Gdje sam imao dupe bolje komboje? Pa brate, ja neću da igram s ovim skinom, ono šta je? Ja sam već igrao i izrubio, sam znaš da nema dobre stvari. Ne, nije zbog toga. Nego zbog toga. Zato što da si radio, znači, druže. Znaš što? Nemoj da stavljaš dva spreja. To ti je problem. Reci tako! Sad sam ti uzao sve. Baš me briga. Ma baš i mene. Ajma, teži s ovom negde drugde. U Pleasantu možda. Pa jes, kod. Ko ja su Battle Labom? Ja. Ja. Ja ulazim, ja dolazim. Svi su Battle Labom. Ja dolazim.
Hoće, ušao mi je sada nula. Ne, ja sam sad došao. Ja sam bio van da promijenim skin. Tad sam uzem svoj srednji kombo, nisam uzem svoj najbolji kombo. Ja ne, a ne, ja bukvalno, ja sam livan, zabem. Pa može se... Ja livan da uzmem palacinku. Dobro. Okej. Okay. Da ti prečiga da se levela, ja mislim da ti prečiga nije bila uzmem. Što mi nemoj dobiti s onaj... Ne, neću zbog ovog, dobit ću zbog ovog. Dobit ću kad neko peva, to jest kad neko nešto govori. Ali kad mi se samo viš kad ovo... Ne smijem da kaže ne! Dobre. Ali smijem, ali ovo smijem. Bravo, naučio si to da radiš. E, hoćeš glidere da ocenjuješ? Ne mogu. Može. Kako? Tako. Samo skočiš. Ne. Ne, onda dobiješ fall damage. Da. Ali nije, ti još gledaj, a ne. Dobar. Alo, koji su ovo botovi? Alo, bit će me. Ja se joinem, čekajte. Ko je ovo uradio? Sada Ivan osnoje ovaj. Ja čekam da dođe. Da, ajde imaš Ivana neku temu. Za mene. Pa da to mora samo zimska tema. Što? Ja, da idemo sad. Nemoj da me ubiješ. Ne ubijaj ga Ivane, on mora poslije i ono da se respawna. Ajde, šta ćeš zove? Bio ko se umu. Da. Ja stižem. Ajde, ucenjujem. Ko izađe na ovo vrat, ubijam ga. Ja sam stigao, tako da nemam pušku nijedan. Dajte mi pušku za vrepove. Čekaj, ja čekam. Evo ti. Ja ću dam Ivanu. To sve ću stavim ovdje. Ja sam uzao jedan au. Ivane, stavljam ti ovdje ispod. Ajde, izađi ti. Nemam ni materijala. Šta će ti? Ajde, izađi. Da bi ti pokazao što ide. Dobar, Ivane, jesi spreman? Ajde, ocenim. Ocenim. Moram da uzem ovaj gun, brat. Ne, ima tamo snajper, snajper se ocenjuje. Ej, napolje, odmah. Dobro, idem, brat. Nema šance, što mi vino, brate, nema. Napolje, ej. A, dobro, pa je vino. Ajde. Evo, di ostavit ću iz kar. Nema. A znaš da je jučer imao neki lik koji se, koji je bio imao, koji je imao toliko bolji kombo, znaš koliko on ima skinova? Prvo, aj... Dobar je kombo. Dalje. A ne možete vas dvoje samo da možemo! Uuu, Pavle, brate, napravio kombo, bro. O, i ja igram, može. I Pavle si prošao? Kakav bombu, samo malo sekira sam uklopala. Da znam, nisam imao drugi. Pa šta vam... Jedina... E! Evo je ovdje će naprijed vrata! Ovdje sam mislio da naprijed vrata. Što je sad dance, Ivane? Radi ništa. Ivane, ili dance? Kak dance? Ajde, ja ću duži. Luka, izašao? Ne, evo idem. Ja sam prvi. Ja sam prvi. Ivana, ja ulazim. Ja sam odmah mrtav, brate. Ne, neki kao dance. Alo, sam tu? Da, tu sam. Samo gledam šta ću da stavim. Kao spray.
A ne, sad je dance runda. A znam nego što ja stavim u ovoj. U, dobar li? Dobro je. Ja sam. Mogu ja. Šta bi imao ma? Mogu ja. Miki se vraća. Eđi, mogu ja. Pa vrata se na to. Dobra, ajde nema. Mogu ja da igram do moje škole? Ovo stavljamo puške. Sad dobro? A? Kad ćeš nastavljati? Ne. Pa da. Šta pa da? Pa do moje škole. Ne. Znači do jedan. Pa da, do jedan. Praćenje nastave je... Ajde. Sam prosica! Da, prosica. A šta je? Emote? Ne. Dent. A. Znam šta će da uradi. Ajde sam! Dobro, moja prava, dobro je, sad spray. Sad spray? A brate, ja nemam spray. Imaš, ona, 3 godine. Možete da idete i gore, ako ćete. Dobro, ja sam prva. Dobro, ja sam. Imam spray. Ajde, lezi. Gde da ti spray stavim? Ajde, stavi. Ja sam gore, jedno vreme te posmatram od gore. Ajde, paraziti tu. Aha, jo. Jesi ti rekao paraziti tu? Rekao to rezitaj. U, ide, okay. Ide oba. Aj sad, stovim. Kada stovim se? A koji da stavim? Bolji ili loši? Koji ćete mi da bude? Meni će da bude ovaj stiker, sad se da ti kažem. Jau, stiker. Meni će bude ovaj. Svida? Ili možda ovaj, nemam pojma. Svida, okej. Ne, aj pokaži Luki, pokaži Luki! Sad radite sad. Nije, sad je našli sam. Ako imane, ako ovaj ti ne bude dobar, ako ti ovaj ne bude dobar, ako ti ovaj ne bude dobar, ja ću da promenim, molim ti, samo mi reci. Pošto imam dva, ne znam koji. E, vidi ovo što si mi malo pri njemu stavio. Ivane! Uradi ovo! Moja ovaj? Ili ovaj, ne znam, koji ćete? Pa čika. To. Ne, bolje pa čika meni, dobro. Ajde. A ja nemam to pa. Ako će se ovi neseze, onda će drugi jedan. Okej, spreman sam. Jesam gresa. Da daš koliko ima ti? Koji ti se više sviđa? Više mi se sviđa pun. A sticker? Sticker je iz Ben Pasta. Prosa sam to! I da ih ona fizički uvjela, ste vi zaduženi za njih, pa će oni samo da to vežu kao da... Stiker! Ali kada vi ste poslali, nego su tu. Više ide kola. Hvala! Ja sam tu! Ne, idem dalje sa to. Sljedeće je ono bilo. Sljedeće je bilo sta, spremio. Spremio. Zdaj si tu. Ide, brat. A, ovo! Brze pre napolje! Vrata, idem u gospodine! Sad ćemo nijem koliko ljudi gleda. Evo, kupu! Hvala. A staj sad, vrep! Daj mi pustu. Ne, vrep, ajde vrep. Da, vrep nije bilo. Unite puške. Alo, njih osmora je gledalo. Što? Ajde, sad kako se zove vrep. Ajde, još mi jasno. Ja ću izgubiti. Ajde, jedva prolazim. Ja ću izgubiti. Idem. Daj snajper. Mene nije snajper. Stani da uzmem snajper. Kako kupost izgleda na baby odu kad malo bolje pogledam? Ne ide, ali ajde. Mislim ide malo, ajde. Dobro je. To ide zlato. Ma da, ide. Prošli. Sad bilo šta. Alo, ostaj na pute. Sad bilo šta, ajde, izlazite na polje. Bilo šta, ijo. Nemo da pute!
Umreći prelov sam. Prelov sam! Nemoj! Ubićite majke mi. Ja sam spreman. Ja sam isto. Sad se goćemo, tako. Sada budi strog. Da. Ja ću dva spreja i... Bez ja sam. Znači, bilo šta. Evo ga, torta. Iker. I dance. Dobro, dalje. Dobro, vidi. I još jedan dance. Aj ti prvi, ne znam šta će, ne znam šta će, dođi. E, znam. Dođi. Dođi, ja sam, ja sam. Ide na jednom, daj, Nemoj! Beži, bre. Čekaj sad da nađem, A daj meni, ja ću ja. Evo ovo. A pa što nisi, znači Pavle je sad pobedio? Ili šta? Čekaj da nađem. A gdje mi je? Moraš još sad nekog nazvati da ubiješ. Da, samo da nađem, brate. Ne mogu, moram nešto drugo, čekaj. Ne mogu, čekaj, vidi ti dok ja ne nađem. Evo ja sam. Evo ga našli sam. Brate, Luka, ajde. Ide, čekaj, ajde. Sad dok ja... Evo, ovo. Dobro, Rocket League, to imam i ja. Ja to nemam. Ide, ima ne malo mi. Zato sam ga tako dugo i tražio. Alo, editaj. Pošto mi trebati stiker. E, ako sada što mi ispadne, hoćete figure fight ja protiv ovog da bira? Ne, ima u komentarima da bira. Iskreno Pavle će da pobedi. Nema šansa. A mo, meni se mnogo sviđa Šomi. Ali gledajte ovaj Šomi. Ne, zini, nisam te. On sad pojedem kupus. Ja znam što će da uradi. Šomi mi je brutalan. Iskreno ne slažem. Pa kao, pokažem mišiću u jednom delu dance-a. Okej. Aj kao žuto pozadina, ja žut. Eto, dobro, okej. Ajde, ako mi ti zubiješ, mene ćeš ubiti 100%. Ti sad ubijem. Au, brate. Čekaj, gdje treba da stanemo? Šom, jajde. Promeni. Promeni ovo, to se brzo radi. A! I šta? I šta sad? Šta sad uradimo nešto ili da ti odlučuješ? Stani tu red. Idi uradimo neki dance ili nešto. Stani tu red, ti tu, ovdje. Tu, a ti tu. Ođe. Dajte, to je sto posto. Ođe, Luka! Ja se pobježem Ivanu. Stop, ti me je! Sad čekaj! Sad ima da biram, znači... Naj... Znači, nekako sad nema šanse sad ako izaberem pravi... Ja nema šanse, pošto ja sam htjela... It's a renegade, ali ne mogu, copyright. Morat ću ovo, jedino mi to. Da radimo neki den, pa se, on je već uradio. Ja se gledam, ajde. Ode meni. Gdje si, Ivane? Aj, gore. Ja sada uzimam onda... Neko je padao mi. Ja. Ja vas gledam samo da znate, neću da ubijam. Ko je pobedio? Pa nemam pojma! Ajde, uradite još nešto i onda... Ko je Nikola? Ja ću odavde da gađam, a vi budete tu. Čekaj. Ovdje ti. Ne! Pa šo mi? Ne uzimaju stvari. Nisam. Dobro, neću. Ajde. Ej, moram da. Ja znam ko je Luka. Ivan je pobedio. Ne, ja sam te ubio. Ivan je pobedio. Pa Ivan je držao fashion show. Nemoj da me ubijaš. Nemoj! Nemoj da ubijaš. Nemoj da... Ako ne uzme stvari, da bi... Evo, dropam ti sve stvari koje imam. Može? Ne, nemaj se penjeti, bodo uopće, ima da mi uzmiš nešto, ima da te rok.
Uzeo sam, nisam ništa ne uzeo. Zato što se to uradio paletu. Pa da, zato sam i teo to da uradim na paletu za ambijent. Ajde, pa što bi paletu dobila? Tebilo! Ne, vraćam ti, vraćam! Tebilo! Ne znam. Pa želim da mu vratim stvari, on mene ubije. Tebilo, tebilo! Ni ja sam dobio ovo, jel da? Tebilo! Da, hvala te. Tebilo! A uzao mi je sam i stvar. Ne, nisam tu za ništa! Nisam tebe ništa, šta ti je bre? Jesi, popio si se goro, uzas mi sve metkovi i sve ono što sam mi... Da, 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 da. Odo ja, brate. De. Ajde, ko sad, sad Pavlo država fashion show? Idemo svi return to lobby da promenimo skinove, bajma. E, ja jesam promenio. Ja nesam, meni ovo kuće. Ja odo. E, sad ako me pobedite, brate, onda ne znam. Mene te skinove, čekaj, oduzmem neku foto. Znači, sad sam... Uzao sam... Ja nikada vinam, brate! Znači, ja ako, ako izubim, ja ne znam, brate, onda Pavle ne znam šta moja to. Da je neki... Ali morate znači. Svi da menjate skinove, znači isto da vam sad dolobi i menjate skinove. Ja sam promenio. Ajde, ja ne mogu. A napravi novi kombo, brate, bilo šta. Napravi svoj Mandalorian. Nagrada je... Godina. Dobro, ajde, samo bez. I ostavite sve puške. Znam, ja ne nemam puške. Ja sam svaku rundu promenio. Ovaj... Tako, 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 dovoljno. E, došao sam, nađu. Čekaj samo da nađem jende. Aaaa, help me. Help me. Help, help. E, ali Ivan nije promenio skin. A, znate kako se zove, znate kako se zove onaj dance-a. Pape! Aj, sorry, sorry, sorry. Ovo pre, ne ubijaj mi. Ja sam sad, znači, znaš koliko sam sad spreman? Znači, nenormalno, nenormalno. Ne. Ti si šunca. Znaš koliko sam ja spreman sada, znači da umreš. Meni kažeš, pogledaj koji ja skin imam. Znači sve mi se skinove. Ja sam stala da u ćošak i prskam sprej. Znači izađite samo napolje, ne da li imam skinove, može. Ja nemam šta brate da stajem drugo, nemam drugo skinove. Što mi, pomeri se. U, znači sam ja, znači sam sad drugačije. Ma, što mi mora zuleć, što mi da vina, nije fora brate. Ne, sad sam uzeo svoje najjače kombo zbog Ivana. Njemu izvinjaj to. Ma nisam Pavla održala. Meni piše sam default. Ali ja sam default, piše mi da sam default. Nisi default. A ne, to se meni desilo. I onda sam mi treba. Evo ga. Ne, u glavu sam se pogodim. Ne. Čekajte, ja dolazim. Ili ne dolazim. Hoćete samo da mi izgradite malo. Pošto ne stižem, a nema trenala. Nema, nema. Uhuuu! A naš. Ne! Nije, tri je dovoljno. Malo ću nafarmam pa stižem. Možeš jednu pušku za vrepove. Da me pušku! Ja sam uzao jednu pušku za vrepove. Prekidajte vas dvojice se pucate. On mene puca! Ostavite puške ili neću izgledati. Ja njega pucam, dođe lik sa skarom. Skarom. Ja sam došao. Nemoj da uništavaš! Dobro, ajde sad svi izaćete napolje. Izaćete napolje svi. Mene i ti, napolje, napolje, napolje! Sa, evo mene. Pa izaći za 5 sekundi gađa ga snajperom. 5. Ja sam izašao. 3. Ja sam prvi. Neću odmah da vam početku da bude, pošto znam da je pao. Imam ideju ovaj, prej, da bude sprem. Mrši ja. Ajde, krenite, prvo su skinovi, ajde. Ja sam deda da vam početku. Uuu, sviđa mi se krila, dalje, dalje, dalje. Mrš! Aaaa! Uuu, dalje, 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 dalje. Ivane, ajde, sve sve ti. To
to ti je već na lopu. Sad ja, ja isto mogu da mijenjam. Ne znam, samo 10. Pička jedna. Prekini! Dobro, ajde dalje, dalje. Ajde, vrati. Vratite se nazad. Sorry, što mi. Sad su dancovi. Ajde. Mogu ja. Ajde, zadnjite se vi. Jesi izašli? Mogu ja prvi. Ja prvi. Što mi je, ko ću mi izađi? Izađi! Došli, dalje. Samo, stani ovdje, stani ovdje. Tu stani, ne moram ti ostati. Dobar, ideš dalje. Le. Dobro, ide. Ja nemam druge dancove. Ide, ajde. Ne smije. Dalje. Ajde, ne, imam ja. Pavle, samo da znaš, ovaj dance će da bude i za spray dance. Pavle! Dobro, ide. Samo izađi. To sam gledao. Ivane, tako se ovo slaže. Dođi da vidiš. Ivane, gledaj. Sad vrepovi. Da. Ivane, gledaj. Ovo i ne, ovo. Ne, sad su spreli. Ajde, više. E, to mojte! Ajde, izađite Ivane, ubit ćete majke. Samo da vidim koje spray imam da se slaž. Jer se vidi, ne vidi se, dobro. Jer sad samo spray. Da. Jo, dajte mi materijale, 10 mi treba. Evo ti, imam 30 komada. Drveta. Ja nemam ništa, bukvalno no. Sada metkova za... Ajde, izađite. Ivane! Ja sam prvi. Svi ste kupili ti izađeš. Ajde, dođite! Ajde, jebo ti, izađi samo! Ajde, vi! Izađi! Da li mi jedan sprejevi, glupani glupi? Ajde, jedan sprejevi. Zatvori da mogu da uradim sprej. Dobro. Može, ide dalje. Ja sam tu već. Ne znam što Ivan radi. Začekaj. Što radiš, Ivane? Ovo mi je... Okej. Može, dalje. Ili ovaj, vidi. Ne možeš vidjeti. Stavi ovdje. Da, okej, sobo. Samo, brat muž. Alo! Uče tebe jedan da pitaš. Spreman. Ivane, spreman. Ajde. Sprej! Sako da radiš ti moj? I sada nađem me. Okej, dalje. To idemo uz vrat. Izađi! Sad su vrepovi. Ja sam u vrepu pobednik i to sigurno. Okej. Ovdje... Ajde! Ne, uzimaj to. Oće to znam gun! Evo ti gun! Evo ti gun! Karo, kad uđete ovdje imate snajper i tjosko, razumeš? Znači izađi, kad uđete. Beži bre, hoću da stavim pušku. Ajde, uđi, evo ti to skoro. Ajde. Nek uđe prvi, ajde. Ja sam drugi. Soba uđi. Ovo je mene kopirao, ima duple bobe. Dobro, dalje. Vrati se i snajper. Ajde, Ivane, uđi. Sada već znam koji ti vrep brutalan je, dalje ja ti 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 znači. Može, dalje, ajde, sam izađi. Stavi, ide. Ovo se slaže, ajde, sam izađi. E, a ti znaš da je to Torov vrep? Znam, ali brutalno ide uz galaksiju. Ajde, izađi. Znam, tu je. Šta je sad? Zato sam ja u vrepu sigurno pobedim, zato i kažeš. Sad su ti keti ovo, Bobo, viš ovo. Učak, ja to nisam spremio, ne! Ja mislim da nemam, sanj, još uvijem. Ajde, nijem. Iiii, nemam. Ja nemam. Nijako se slaže, fuck my life. Jo. Ide, dalje. Mmm. Ne to, ovo. Da, to se slaže, dalje.
Ti vidiš što sam... Ne, aj pusti ga! Pusti Đogu, ajde nek igra. Šta? Više skidova, to je, što više to je bolje. Može, može, dalje, dalje, dalje. Da, opa smo kuli, zadnji sam kuli. Đoga! Ajde, zadnji tu. Đoga, lek sam. Dobar što neće da ideš s nama. Zadnji tu. A šta se radim? Sada je ono što vi hoćete. Ona će da igra sa mnom. Šta mi hoćete? Bilo šta, da. Ajde, bilo šta, i beži bre. Beži, dođi, gledaj. Gledaj, pa vem. Čekaj samo da nađem. Ova? Dobro. Au, pa. Ide, ajde. Ja, kako bi... Alo, što si ti ona tu došao? Ajde. A moram sprej. Ne mora sprej, bilo šta. Možeš i dance, bilo šta. Sad čekaj sprej. A ne mora se ono njihova. Sad i da nađem storm. Ovaj sprej. Ne vidi se. Ništa nisi radio. Evo ti ovdje. Uuu, ja sam našu kombo ne vidim. Mislim, valjda je. Dobro. I sad čekaj sad samo dance da uradim. Al dobro, ajde. Koji ću? Aj, ovaj ću. Ne, ovaj ću. Može, ovaj su dobro. Ajde, izađi. Igan. Nekog moraš da ubiješ. Demo! Samo sadite tu u tri kolone i ubijem jednu. Ubijam dvojicu kad stanete u tri kolone. Ajde, Ivan, uradi. Samo da im dam se Ivanu slažu. Ajde. Brate, mili, znaš sam da ja imam najbolji kombo, brate. Dobro, ne znam. Ajde, crtaj. Znači, svi oni imaju iz Battle Passa, ljudi... Ovo ti nešto čoveče. Ovo... Dobro. Ovo. Dobro. Ide. Ne, kome tu puti? Tu, nek tu je, stane i jedan. Šao mi je od gore. A, nisam ja! Reci šao mi da si ga ti pucao. Nisam! Ovdje nek stane šao mi. Ovdje nek stane šao mi. Znači, ko bi ne stane? Ja sam nisam pucao. Ovdje mi kupus, Ivane. Šao mi te pucao, daj mi kupu. Nisam! Te šao mi, ja te nisam pucao. Ja imam pucao! Ja te nisam nikam ovo. Šao mi nek stane tu. De? Ovdje? Tu da sam označio, na ovako sam stavio. Ma ne vidim ovdje si ti označio. Ja ću ovdje. Tu nek stane šumi. Ovdje nek stane Luka. Tu, Luka stani tu. Da, Luka nek tu. I Ivan tu. Ja radim neke da mi bude dance. Mon. A ti odatle biraš? Sad biram koga ubijem, tako ne znam. Na ovo. Ali ja ću budem malo ovamo i nemojte da mi uzimate stvari. A sad ja, brate, ne vidim ko je ko. Ova je... Uradite neki dance, svi. Ja sam Ivan. Ja on. Ja moram ovaj, pošto neću. Evo je nope. Dobar je dance taj, i da vidim kako ćemo. A zato je kopirac, Ivane! Ne, ti si mene kopirao, jako uvijek. Maš! I finale, sad stanite tu. A zašto uvijek mene ubijete? Tu Ivan, tu, šao mi ovdje Ivan, ajde. Da, maš. De. Ajde, ja ću ovamo čašnu, pošto znam da ću ti ubijete. Neću. Reci, dobro, stane samo. I što mi je pobedio? Nemoj da me uzimati stvari. Nećemo. Idem da uzmem. Ne, nemoj, molim te. Evo ti nagrada, ovo ti je nagrada. Ubi me, ajde. Samo jedan hit u glavi, gotovo. I ajde sad da igramo običnu 3S. Ajde. Mislim skvatno. Ajde sam ja da uzim stvari malo da se... Sad ti se barem samo da dođem sve ti meni. A gdje je Luka? Luka leto zato što ga ja nikad ne izaberem. Zato što? Šta? Da nikad ne izaberem. A daj brate, ono, bilo je dobro, ali ti si radio bolji dance na kraju. Zato što? Ko? Ti. Evo ga Luka. Ali to je moj dance.
Ajde da ja hoću squad da igram. I tri opet sad Luka. A gdje je Luka? Gdje si ti vidio Luka? Ne, izašao. Pa rekao si vidio sam Luka. Što mi ubio ovdje bilo? Wow. Ajde, dobro, ajde, ubio si me, ja idem da li... idem ja sad Ivana da ubijem. Ne, meca. Ćao, čao, čao, ne zanimaš me Ivane, nis smešan. Ja igram squad, baš me briga da li vi igrate ili ne, ja sam da igram. I ja isto. Aj kikamo Ivan, igramo ja i ti aren. Pobjeda! Izgubio si. Izgubio si, što mi je pobjedio? Ima najjači dance, brate. Evo, sad ću vidjeti kamarad, idem, pa sam na Ivan. Pobedio je Šom, ako ti interes. Ajde squad. Ajde igramo jednu kartu i moram da gasim, važi ljudi. Važi, ajde squad. Ajde. Pa ne menjam ja, brate. Paćo! A što moraš da gasiš? Pa ja mislim da moram u školu. Zbog škola, što je škola bre za 40 minuta? Ljudi, sad ću zađem u svoje, idem čas da nađem Ja, brate, kako mi se sviđa ovaj Dance Shop za 200? Koji? Ovo kao knjiga poračitam. A ja bi ga... Ja dobijem još 100 V-Bucksa i mogu da ga dobijem. Da, ja bi da kupim, ali... Kaki? Ja, meni se ne sviđa, brate. Meni je dobro da se fora kao pada sneg i uklopa mi se uz Dance. A ne, ovaj, kao sing-along. Da, ja bi ti gift to da... Uglim se 200! Ja ću da ga kupim možda, razmislit ću. Ja bi ti ga gift, ozbiljno. Ne, treba, brate, gifta si previše stvari. E, a sad ću da dođem. Da imam sada 1000 V-Bucks, ja bi ti gifta, sigurno. I kupio sebi... Ja nijem dobar den, bukvalno, nijem dobar den. Ja kupujem ovo sigurno. Alo, a slušaj, i kupio bi sebi ovaj Brute navigator. Bukvalno, ja nemam nijedan dobar den, iskreno. Brutalan... Do, brate, brutalan mislim. A ja nemam nijedan brutalan den. Što, iz 12 dana? Ja imam, ja kupujem, ja sam kupio ovo. Nice. Ja nemam nijedan brutalan den, iskreno. E, znači, Ivane, da li da kupim ovaj den što je u šopu? Ovo je kada čitam knjigu. Meni je ekstra. Alo, njih je 9 gledalo sada. Njih je 9 gledalo. Ja nam nijedan dobar den. Što mi, ako neko igra, aj pitaj da li da kupim ono ili ne. Ovaj den. Alo, ljudi. Ako neko gleda live. Da. Ne gleda niko. Ajde. Ne gleda. Ako gleda, pitaj da li da kupim ili ne. Ljudi, znači, da li ovaj ovdje skin, Pavle, da li da kupi ovo sada što vam pokazujem u item shopu, znači, da li da kupi ovo, pošto mu se slaže skin, da ili ne? Da li da mu giftam, da ili ne, brzo. To jest, da li on da kupi, ne da mu giftam? Da. A brat, ajmo squad! Pa stavio si. Ja vas čekam, ja ću klik na redi, Pavle. Dobro, šta su rekli? Ništa. Niko ne gleda. Niko ne gleda, tako da ti mu sledeći live ću ti. Pa pitaj Boga kada će to da bude. To će biti danas, kasno. To ostane dugo u šoku. Da, to ostane 12 dana. Ide pa slova pa da mora da sigurno. 12 sati mislim. 12 dana, 43 sata. Gledajte ljudi, ja... Da, ali ne može onda 10... Nije, 12 sati, znam da što... Je 12 sati, 43 minuta i 10 sekundi, onda ide 9, 8, 7, razumiješ? Ano. Gdje lendamo? Ali, ajmo ovo da bude vino, hoćete? Ja, obratice. Ajde. Ajde, ovo da bude vino, sam završio samo i tamo nije zavljeno. Znam kako su. Ne znam, ne znam koji je buz. Ne, znači, ovo mora da bude vino, okej? Može, ajde, prvi ću se. U sve te sve. Da, sve igramo, okej, iskreno. Ziti, zašto moramo baš uvjeti? Svi imamo skina, ali malo. Gdje svi? Možda bude zivul da si pro. Ko? Pa mi smo to bili dok nismo bili.
Zašto ja čujem logo kod Ivan govori? Kada se čuje neko kako da ne znači kao da ima voice changer. Bukvalno. Kao da se put sketa da govore iskreno. Jao, kako mi ide, znaš ovo kad padaš? Pa znaš ovo kako izgleda od ovdje. Znaš kako sam ja stavio da mi se slaže ova kao ovo za letenje, ovo što viri ispod nogu. A isto mi znači. Jo, brate, ja da će šomi da vi na uve. Kako nešto kao crveno, rozo. Pa da, šomi ima brutalne skinove. Ja imam 4 skina, mači. Ja jedan, ali to je najbolj. A, imam 2. Gdje, gdje su pa? Ovo je skin iz prve sezone. Da. Da. Ima jedan. Yes. Ne, nije bio 5-6 puta, bio ti je i 2 puta, 3 puta. Kad je obično, kad je zima dođem. Mnogo. Pa da. Zvane jedan, a više nije OG. Sljedeće, znate da u ponedeljak počinje Pinterfest? Da. Do kada? Pa do sljedećeg ponedeljka, traje nedelje dana. Da, i moraš da radiš challenge. Da, i dobiješ poklon, i možda dobiješ skin. Daj da čekam, ja znam ko će ti da bude skin. Znam i one kao, ne znam kako se zove, a kao Snesko Bjeli. Ne znam, ja da čekam da vidim to. Ja sam Ivanu detaljno opisao kako se zove. Opisao. Detaljno si ga popišao. Znači, opisao sam mu, znači, znaš kako dobro, znači, ima šargarepu kao klju, znači, ono. Ja nisam vidio, aj neću da vidim, hoću da vidim tek u ponedljivu. A brate, ali ne da kuće drugi, mora dva sto živote, zato sam dobio ovaj novi šodan. Šef, ljudi, mogu da otvorim šef? Da, to dobije 100 golda. Ooo, možda. Neću god da ovo ja sam dobio ovaj novi shotgun, jebeni. Ali ljudi, imam 1900 i... Ja imam 2928! A, šta je sad? Ja imam 1000. Ja imam 2928. A svi mislite vi lepo napušite pipi, popo, pipi, po. E, aj, dođite tamo, dođite ovdje da napušiš pipi, popo, popo. Dođite ovdje da osplešimo. Ja bukvalno imam ove kurake s ovdana. Nemoj psovati, kanal mi je ovaj... Friendly. Friendly. Okej. Zebra, pa ono, gdje si ti otiš, ja kopam ovdje prudim. Bacaj! Evo da sam kopala. Uuu, da si mi najbolji sklep. Pošto osplešam. Zas mene nisi sklep. Nisi ni mene, drugi put. Pobjegao, pobjegao sam kurac. A ja da zadržim ovaj na više, da ga ne znam da. Ovdje ima se 3-8-anje kome treba da znam. U slučaju sam pukla. Daj, ja ne znam. Pa to! A da puca neko? Ne, neko puca, neko puca. Ata! Gdje me ti plakati? Gdje te pratiti? Ata! Kul me, brate! Shake it! Shake. Ja mislim da je ovdje. Ubore hitalitona. Gdje mi imamo ovaj natrkani shotgun. Alo, gdje onaj lik za tradanje? Meni treba medkit, evo. Imam ja medkit. Imate neku bolju shotgun osim ovog novog dedovnika? Ja imam tako. Imam plavi taktikal. Osim ovog... Dragon shotguna kao. Daj mi dragon, jel imaš dragon? Da imam. Daj mi dragon, please. Evo ti čar shotgun, brate, to ti mnogo. Daj mi dragon, daj mi dragon. Šta i ti, a koji ti shotgun imaš? Daj mi dragon, daj mi, daj, imam tako. O, neću da ti dam dok mi ne daš tako. Kao. Daj ti, daj mi. Ti, evo, moramo zonu. Proti meni daš, znači. Proti meni daš. Daj Bože, meski, daj meski. Ivane, nemoj da se menjaš s njim, ja ti ga dam dragon shotgun za free. A ko je? Daj se ti opet dragon shotgun. Koji si mu dva shotguna? Pa prakti što si mu dao. Ja ti dam za džabe. Sjuzo, medkid! Da igraš dve shotke. Uzmi medkid ako ti... A ne, daj, vrati mi medkid. Kona sam medkid, svaki slučaj, pogledaj gdje je zona 500 metara.
5, znači, se ne manja od 5. Kad uđem u kola bez vas, malo ne možeš. Evo mini, pa ven. Ja, ej, daj meni mini! A ne, ja, ja skupljam mini. Nemoj da ima 5 smartar ti jedan. Ja imam jedan mini. Nemoj! Pa mi evo se ako skupljaš. Da, daj. Skupljam, ja imam 2. 3, ovo ima više. Ja imam 4. A marš! Ja znam da sam bilo tu 5. Ako me još jedan povediš, kad umreš neću da te dižem. Majke mi. Da, ja idem kojim. Sad ću dužem ovaj veliki čest bez tebe. Da bi se pali tako. Pa evo ti ga da... Ja vozim prvi već. Ja vozim. Hajde upali Ivane. Hoći ti se. Možete prozore. Brate, copyright! Copyright! Niko prejca! Abadi vida da! Abadi vida vida! Izadi! Abadi vida, abadi vida da! Da ti opet idem! Ne! Abadi vida, abadi vada da! Abadi vida vida da! Abadi vida da! Da bi dobili copyright i onda ne bi što mi više mogu da snimam. Da. Da, to je tačno. Ne bi nikad nisam mogla da se. Mora bi da pravi dovina. Oj, dovi! Ćao! Odim. Pa ne ga ubiju. Odom. Ima da ga ubiju botovi. Ja to ubijem i nema šanse te dižem. Ne! Bacio sam... Liki za mene, liki za mene, liki za mene. Ubijem. Liki za mene, ja se okrenem ti ga ubijem. Ja isto. E, napuštam ono ribu za rift. Ajde, dođite. Dođi, ajde, dođite svi, Ajde. A neću da uvedeš. Alenda, idemo u Hunter, idemo u Hunter 7. Ajde. Pa nije to ta riba. Ja, to je ona riba za ono... Jeben ti, master. Dobro, pa ne sam vas skupio. Ma, Hunter, baš začetno. Hunter, moje govno, Huntersko. Ale ja, alo, i ko? Big Shield, mož. Big Shield. Daj mi ko, zoomaj mi ovaj. Zoomaj mi ovaj kur. Ja mogu svoj da bi je patnije. Jau, moramo zonu Hunter. E, sada da ti imam ti master, ko je bacio? Ja ne. Eko vozi auto, ljudi! Ti voziš auto. Vozi moj kurac. Ovo moram mi kurac lele. Family friendly! Ne bi dvoje materijala. Aj ti bilo je, dobro nema materijala. Prije zdrve sad. Nemam nijad materijala, neće mi konzumati. Ja ne mogu da bilo da... A! Liko je kod mene! Alo, ljudi, likovi! Lik, please! Idem! Ste penjeri! Moj 4! Dolazite kod Sonije. Ubit će me, nemojte. Ajme s njim. Ono ga lik sa autom. Ja rekao da ovaj taj lik! Pa to je taj lik! Moj 4! Ti si sada. Pa tamo si. Ja sam... A boli me ovo, ja idem u zonu, ovo neću mi. Idem u zonu, brate. Ja sam ospanem. Ja idem u zonu, jebeš mi to. Ajde, dođete ovo ovdje sam napravio ovo da... Boli me, kurac. Šta si ti napravio? Ja dolazim, brate, ja moram se potpuniti. Boli me krv šta si napravio, family friendly. Izvini, šta mi im? Family friendly. Znači, pre toga kaže rurip, onda kaže family friendly. Mute. Ja sam se pretvorio u pesak. Ti si se pretvorio u pesak. Čiribu, čiriba. Luka pretvorio... Uradi bilo je dance ono što je bio ono kao pucaš prstima i kao haha. Šta? To ne vidiš. Ovi se kolima nas rašaju. Ne, nije isto ta kola. Da, evo i kola. Da, brate, bilo su dobro. Beži, pusti.
Pusti, pusti! Ne, pusti! Pusti. Ne, oni neće mene! Dobra, ono... Samo bezi ovako. Amblin. Samo bezi! Alen! Zonu, brate, njih je zona. Ovdje je lik! Nokan. Ispod mene! Ispod mene cijel tim! Ispod mene cijel tim! Jebim mater. Pa moram da se healam jabukama. Imaj snajper. U koji sam laser dobi! Što? Dakle? Jebim mater. Jedan mrtav. Sve! Mi su znao da se ukaš letao. O, drugi je low. Drugi ima premalo tije HP-a. Low je, low je. Jedan sam ja lasera bukvalno. Jedan je low. Jedan je mater, jedan je mater. Jedan je gore, jedan je gore. Znam kom gdje će dobiti, taj me ignorirao. Nok! Ne! Brzo, brzo! Ne smije me trsta! To! Diži ti Ivana! Diži Ivana! A što se plutaš? Je, to mi plavo treba, da. To meni treba. Dobro, ja ću ovo da uzmem. Samo digi, samo digi. Imamo sad u zoni, imam bandaže. Ja imam 30 health-a. Evo bandaže. Kola jebe si tu biti. Kupite bandaže, moram požurimo. Dobro, znam se da jebe. Ma da jem si. Kupi bandaže, čovječe, nemoj da se lutaš, tu umrećeš. Da. Ivan je dead, 100%. Ma da. Ne, bandažira se, nisam. Nije, ja sam pre dead nego on. Imam jednu bandažu. Ja sam ti dao tu bandaže. Likovi. Pa jebo te vidje. Ja sam dead. Ne, ne rešaj! Ne, idemo samo u zonu i onda sve. Sam je dead. Sada ja radim. Ja nema šanci bukvalno. Trči! Bravo Ivane! Bravo ti! Ajde dođite po nas. Ne mogu! Ja sam dead. Ajme dižiš, Pavlen. Ajme dižiš. Nisim. Ajme dižiš. Čekaj da se ja bandažim. A mene će da ubiju! Vrtite se vi tu! Vrtite se vi tu oko nas! Možda, ja ću didem! Ja idem po karticu njima, boli me ovo. Nemoj! Ja ću didem. Zona, dobro, ajde, kako ću ja sam da vidim game? Imaš neki heal? Nemam još ništa. Možda nas revivate u Mistiju? Ako Misti nije u zoni. Nije Misti u zoni! Ne mogu da nas dignu, ne možemo da ih dignu. Može. Možu misli. Ako imate neke bandaže ili pecarke, dobro bi mi došlo. Ima pecarke. Imam pecarke. Imam pecarke. One će ti pecarke ovdje, molim te pozorim. Ne si drago da ti sam. Stoj, odaj da ih dižem, odaj da ih dižem, odaj da ih dižem. Ja sam im sve uzao. Meni ćeš vaditi samo tu šotku. Meni samo dragon. Imam pecajku, znači samo možda pecamo lagano. Pecaj ovdje. Odaj da ih dignem. Ti idi da ih digneš, ja ću da pecaj. Moram sa mnom. A tebe moram da pecaj. Dobro, bit ću blizu tebe, nema šanca da dođe bar do tebe. Ali morate požariti, brate, zona je krenula, a u... Misti baš nije u zoni. Ba, Misti baš nije ceo u zoni, tako da da. Ja sam misli da će ovdje boja na kraj. Ma ko da mi to je? Likovim! Jebote, ja imam 30 HP-a, ne mogu ništa. Ma gdje ja imam 50 ili 30 HP-a? Još fight u vodi. Moj mi ovo radi. Aj, pa će mi htjeti. Gdje ćemo, ja ću morati... Ja moram, idemo. Moram da ga snajtim. 275. Ima timita! Charge! Da, brate, daj mi pušku! Daj mi hit. Da mi se ikam u vodi. Jebate šejkanje, flopper, tajte. Pojedi ga. Idem ja da idem. Ajde, brzo. Neću ja da pojedem, 50. Da, bit ćeš 100-100! A neću da budem 100-100, treba više luki nego meni. Pa bacimo onda. Čekaj da idem, pa ćemo onda. Možda budeš tu blizu mene. Mislim da dobra ribu ti je napanjit. Nekic! Idi ga uzmi. Ti meni daj flopper, meni daj meni ti flopper, možda? Ne, likovi. Ovaki. Ne, okej, to možda. Sad imaš, di. Ovo, to tačno, moram brzo i di. Evo. Bez
Ej, kad neko tu glavu! Ti, sti haker. Nisam. Idite do, ide je Luka do njih, nek me, a nek... Diš, diš, diš. Nek se spave, diš. Daj mu šotke, to se mi se spave. Ne, 105. Daj mu 105. Ne piše da ima... Na, to ti bug, znam ja. Da ti bug. Droba mi metkove. Lika, loot, tako da moći znam. Meni, meni je potrebno samo 10 metkove, dobro. Thanks. Ja, Luka, što si loot tolika? Preto trebao sam duže metkove ili nešto. Ajde, da si ja metkovan. Samo sam ostavio petak, znači ja idem po petak, mora petak, treba mi šil. To da. Imam ja tri minijam. Treba mi. Treba mi metkove za AR, barem 300 komada. Evo ti, evo vam metkova za AR, podijelite, ima ovdje 124, povedite na 50. 60, 60, može probat, Lik. Idem ja. To je tvoj build, Vuka, znači možda ga editaš. Da, znam. Idemo rush, idemo rush. Spati, spati! Ne! Luka, tamo, show me, ovdje, ovdje. Ima tvoj, ima tog muža skin. Onaj muški je tvoj. Jedan ti ja. Ne, držim, pusti, ajde, ti je pusti. A, Luka, ne, try harder. Držim build, držim zid. Ovdje, gore. Ne možemo! Ne si popio. Jesam. Ne može ti, jes. Nogan! Samo vas gađaju. Samo vas gađaju. Ne briga te, gdje nas gađaju. Jebote, vi ne znam da živite, majke mi. Evo ti taj pruka! Ali liko ovo je šekli! Gdje si ti, Ivane? A tebe je nog. Ne možemo, brate. Mamo, premalo želta. Imaš neki white heal. Nema šanse. A sljedeći game je win! 110! Rush sad, sad mora rush. Ne, campfire! Gdje sam ja vidio campfire, majke? Petaj kap! Liko je na snajpe, znači sad smo gotovi za bra. Ali onaj lik ima na 110 celoškino, koliko HP-a? 3 celka! Ti imam mi odo, daj. Ovdje imate likove. Što ti bre jebem ti mati? Pece. Osta može da upeci. Meni treba heal, znači, u stvari popi ti jeku. Kom braj, moram ja, imam 13 healta. Prvo, požuži. Eto šta mogu da upecam. Daj pece još, please. Ima tamo peceku jednu. Ali likovi bre. Profiši bro. Ostavimo na 3 lika. Da, to je sklad, teško. Nemam šanse, imam 3 celka. Ovaj nema skoro pa ni mec. Sad je likom. Moramo se stempati u box. Au, ne volim ja u box da si kempam, nema šanse, brate, tu si gotovo. Ovo će nešto kako drugačije. Da, zato se Pavle... Uspanič. Uskoči lik u box, brate, ja sam uspanič. Ne! Ura. GG. Ajšen. Bila dobra pa. Ajšen. Da, ajšen. Ljudi, volim da sam ajšao. Da. A idemo 30 arenu, 30 arenu. Nećemo arenu. Ode od 24. Aj play. Aj retom tu lobi, ja sam retom tu lobi. Ja sam. A što nećete s 30 arenu? A znaš to moram uvijek da izlazim. Pa dobro, ja imam jedan game. Njih to sorry, moram ti kikam. Pa moram. Da uzmem svoje najgore kod tog kombo. Kod kombo. Ma što, mislim. Samo stavite 3, bolje 3, osnovno da igramo skvata kod 3. Ne, demoj, ne. Demoj. Sad čekaj. Ajde. Sad ću samo da napravim moj klas. A koliko ti je ti treba live? Stvarno, ne igra. Možeš sad, sad i po. Koliko ti ljudi gledam? Mislim da je jedan ili nula. Imaš 3 lajka, sad ja gledam live.
Jel neko gleda? Ja. I to je to? Da. Aj jebik. Ajmo Team Rambo. Ne. Ja ću da dođem na levele, brate. Nećemo, nećemo Team Rambo. Ajde, ajde. A koje ti imaš sve skinove? Evo ti, pogledaj na live-u. Znam, gledam. A što su rekli za dance? Pa ništa. Ja sam rekao da da. Al čekaj, ja pa neka rekao da. Neka što rekao da u komentare. Pavle Brkušani, Niki, čao! Ćao svima! Ja pišem kao nešto. A ja ovaj. Kupi dance, ćao, kupi dance. Ja pokušam. Da, neka kupi dance. To si ti napisao. Da, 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 da. Ne znam. Eto, si vidio koje sve skino imam. Da kupim dance. Kupi, brate, dobar je iskreno, predobar. Za... Mogu taj da kupim i da kupim ovaj? Neću arenu! Oš. Ajde, ajde. Dobra, ajde, ajde. Padim da uđem u trojku, u diviziju 3 i to je to. Ja da uđem u diviziju 4, pošto mi fali 80 bodova. No. Dakle, ljudi, hoće da kupim ovaj rens. Kupi. Kako je da kupim Work and Quit, koji možda malo bolje da košta 500 ili da kupim nešto. Ma de, bre. Da vidim. Work it, koji rens? Al daj brate, ali onda ću mi ostati nula V-backs ako kupim taj. Ne, fuj ovaj dance, brate, mere meni. Po tesku. Da. Moja kupiš ovaj kapki. Shingalong, verovatno ću to da kupim, 100%. Ajde kupi, brate, ne znam, ne znam. Ne znam ja, ajde sam igram arena. Evo ću te pozvao ovo još jedan fan show, pošto mi skoro svi friendovi igraju. Ajde. Ajde. Ja ti šest frenda je meni. A mislim da... Svi su ti skoro in the launcher. A? Svi su ti skoro in the launcher. Pa, da, većina. Samo ti jedan igra. Ja znam te off frendova, meni igra osmisa. Znači sve ću, a ne mogu da zovem ove koji su in the launcher. Svi su in the launcher. A što to znači in the launcher? Pa, ili igraju neku igricu, drugu. Dobro. Da, i on ne mora da imataš. Igra je neko igrice drugo. Ili šta? Ili su PlayStationu. Da. Ili izlazi. Ne, kombo mi se ne slaže. Pikik smiješ. Ja ne mogu više da gledam tvoj live, imam jedan i posti. Da, ne mogu ni ja, ali ja ću sada, čim zašto me vidio da se subscribe-imo. Ja sam s subom. Ja nisam, ne mogu. Imaću 25 lajkova. 25 subscribera, što znači dođem do 50 i pravim pesmu. Znaš? Da, dođem 50 i pravim pesmu. Sad možda 200 napravi pesmu. Neću na 50. Ne, lazy, brate, umrećemo, Pavle. Arena ti je ovo. Dobro kažeš o meni kući. Utikaš. Mnogo s kada ti išao mi kupuješ samo starter pack-ove, iskreno. Da, koji mnogo kidaju. Da, ovaj kida i to pusti. Mogu s ova. Oni starter pack za 4 evra dobio 600 V-Bucks-a. Da. Ja sam to planirao da kupim. Onaj jedan skin. Ovaj i... Ovaj ili onaj prošli, znaš onaj? Da, znam, ja imam i oni prošli. Ne, taj. Onda sam pitao tato i rekao mi je bolje da kupim onaj, ali pošto sad nema, možda ću da dobijem ovaj, nisam siguran. Upa. Ovaj skin kida, ali ono. To mi je drugi isto skin, pa ja trebam da mi ovdje liklen da jedu. Imam i ja. Ja imam tak i kalaš. Ja. Da smo vendoli ovdje majke. Imam za svaku po mini. Imam ja već mi se nasjela.
Plavi tak, plavi tak, plavi tak. To bi mi dobro došlo. No okej. Okay. Ja mi je. No to taj. Mi ljubo se ti ovdje. Ha! Imaj ljubičasti zlatni tak, skar prepoznatni zvuk. Da, znam. Da, da. Mislio sam da je kalaš, ali nije. Evo ti ovo. Lik se dropo dole. Lik se dropo dole. Lik je dropo, ne, lik je sad dropo. Ja sam dropo, fuck. Molim vas pomoć. Ne, nije lik je kod mene, lik je kod mene, lik je kod mene, na meni. Lik je na polju. Lik je u pičku materi. Ba ne me psuješ. A nisam. Nije na polju, čuo sam neko da... Evo ga tamo, vidio sam da se skočila tamo. Ja sam čuo da, ja sam čuo da se skočio, ali nisam ga vidio da je skočio. AAAAH! Isti skin ko ja, isti skin ko ja. Znamo, znamo. Ja sam ga hitio za 38 minuta. 28. Ima skar, mislim da vidite. Man, yes. Ja. A još jedan, još jedan. Brzo, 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 brzo. Ali ovaj put... Ali ovaj put moramo se kempamo. Da, ali ti moraš posto da ideš, pošto kreće ti škola. Da, to je za 15 minuta pohleda. Da, ja zadnji čas mogu da budem za kompom. Što? Pa mogu da budem za kompom i da pratim nastavu. Ono. Znači mogu da igram, pogledam telefon, ostavim telefon. Taj neko nešto postavio na Google učionicu. Pa to je to. To sam ja vidio. Šta? Ja mislim da organizujete... Igra mi 8 friendova, da li ovo moguće? Isto, meni igra 8 friendova. Kupio si ga? Ne, ja ne mogu nikog da dodam. Ne mogu nikog da... Ja mogu da invajtam dva druga sami. Ja ne mogu ni jedno. Imam 300 V-Bucksa, ali mi se ovo toliko slaže da sam morao da ga kupim. Da. I ovo, znači naći komu. Iskreno, nisi se slaže u ovoj moji, iskreno. Da, i u moji i u tvoj, dosta se slaže. Znači, dobit ću, sad ću dobiti skin za Pinter Fest, a Petal Fest toliko i ne želim, tako da ono. A znaš koliko si se slaže taj, slaže taj, Snow i taj onaj kao... Znači brutalno, znači zato moraš da ga kupim kad igram Fetter Fest, brutalno mi to je. Fashion show misliš? Fashion show, da. Dobit ću onako sad skin za Fetter Fest, pa me onda baš briga za njim. Možda. Nije, možda, dobija se si. Nije, ako otvorim sve bozone. Otvorit ću. Ako ti bude to. Kako se učitava u ovu jebenu arenu, brate? Ne, evo, mora da krenem, sad ćem krenem. Let's dance, ovo baš se sviđa. Ono sad u item shopu ima tri kupljene stvari. Mislim, ko je? O, taj... O, skin? Da, skin. I... Nema skin, više nema skin ovaj paket. I pa ovaj kao paket. Da, ipak dvije stvari. Hoćeš posle pale ti i ja do... Hoćeš ja ti do pola dva možda, najviše. Pola dva... Ne, može, može, može da pola. Ali možda ima sad neko na streamu i dalje. Pošto ja ne idem u školu. Niko nije na streamu. Znači, dobio ovaj sad novi skin. O, bro! Kao. Da! Znaš koliko je njih maksimalno gledalo? 13. I, znate da postoji double pump? Znaš vam šta pričam? Znam da. Da? Uzeš, znaš ono ili kao one exotic weapone, znaš ono? Dobro, da. Ubaci 1200 golda. Ima double barrel takav. Ima šta ti sad može da tebi double pump? Jedan tipa te kopio isto što i ja. Bojina skura, iskreno. Ajde, idem. Pavle, si srećan! Da. Što sam ti gift-o skin? Da, to najviše. Ne bi volao da mi neko gift-o dance. Previše, brate. Ja ono...
šta mi je što mi sve isto, znači... Šta? Pa... Skin, dance, pickax. Ko ba? Pa ja bih volao da mi neko gifta dance, znači nemam ni jedan dobar, iskreno. Ja sam sad kupio brutalni, to je moja kuća. Ja sam kupio kurčinu, mrač. Pazi, ja kad budem skupio... Friendly, izvite. Joj. A ja sam nazad, ja nisam ništa dobio. Nem nije normalno, nem. Ja, meni se nisu tek... Znaš ti, bukvalno nem nije normalno, nem. Da, znam, nema što. Idem ti car, shotgun, naj. Dobro, ja nisam tako. Ajde, ofemi zemlji! Ja se borujem! Ja sam propao u zemlju za fremi zemlji. Da. Ostavio ga, bip. Bip, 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 bip. A ne može to da uradi, pošto ne live. Da, ne da editam live. Ne. Pa dobro nikoga ne gleda. Pa da, onda mogu da psujem. A ne, to YouTube jedino gleda. Ma ne gleda. I sve ovo bi jedan gledate. Ja se bigam. Neću da bigam, znači ima da sačekam da nađe mini. A kako ti znaš da ti kanal family friendly? Zato što sam rekao na početku. Znaš da je moj prvi video? Znaš kako se zva? Moj prvi video, uvod u kanal. I znaš koliko ima pregleda? 100. Sad će 50. 3. Sad će 100. Sad će 100. Ono ima oko... Nema što toliko pratilaca. Ima oko 70. Da, nemam toliko pratilaca. Znači pregled samo ono uđeš, ne vidio i to. Ima neko je ja za pozajem. Ne imam samo kalaš. Ne, imam samo M-ku. Ja imam pistolj i car. Ja nemam čar. Ja bukvalno imam, pogodite koliko imam drveta. Ja, može. Pogodite koliko imam drveta. Koliko ja imam 100. Pogodite koliko ja imam. 200, 300, 400. Više, 500. Znašte koliko ja imam drveta? Koliko? 100, 50. Ja 5. O, taktikal, taktikal. Dajte meni AR, ne ti. Označio sam ti. Ko je palo uzao? Ko je drkan kao? Ne volim neka. Pa psu luka pa ti ne psuješ ništa. Nije psu. Tamo likovi! Mislim da je slurpi. Da je skin slurpi. Da. Ja mislim da je neki crni skin. Nijes. Ja volim kad neko uzme slurp. Ja, ovo je sad ti. Upres. Možda. Alo! Ile stream? Da, se provi. Alo, likte meni! Naaa! Pa ja mi vidi me! Nika vidio, no. A gledaj tvoj loot, brate! Nema mi to raditi, brate, provi kad si umro! Pa, ne, znači nek mi puku, i šta se desi? Ja sam jednog nokao. Znači tu su bili jedan, se timao s njima. Nije, bio je trija squad i još jedan ovako. Da. Ja sam ubio tog što nije bio. On je ubio. Ja sam ubio nekog. Ajde ti moraš s vami da ideš. Ne moram. Moraš, moj mogar. Ne, meni mama još nije došla kući, ja ću budem na kuglići, a niti za svaki slučaj. Ona ti igraš, igraš rano. Ja mogu da ti igram sad, brate mili, dok mi je vana neće kući, alo. A što? Kako ga ti u jedan počinje nastava? Pa da, ja mogu da pratim, znači, ja mogu da igram i samo ovako pogledam na kuglići, a niti to je to. Što mi je? Vidiš s teicom ili? Ne, ja se ne vidim, znači samo pričaš preko ono, kuckaš se. Evo što mi zapratio sam te. Thanks. Ja sam odavno. Dobre, 25 partiloca, sad ću... Znaš šta radi Runi? Šta? On moli za sabove. Da. A nemoj ga sabati, da mogu da ovo pređem. Lik ima ono 50 sabova. A što da ga ne subam? Zato što hoću da ga pređem. A, okej. Možeš ovo da napraviš, Luka. Šta? Ne mogu, znaš koliko mi je teško ide editanje. Meni teško ide stekanje. Radimo Skybase! Neću!
sledeću partiju. Zato što u areni ne možeš pesto materijala. Nećemo holi, umret ćemo, idemo ne, na... Ja idem holi, ti ne moraš holi. Ajdemo holi kad već hoće. Da, ja ću da idem na planu. Tamo gdje, tamo. Tamo? Da. Ja ću ću holi. Ne, ja ću ipak holi. Dobro, samo da, budi pored nas. Da ti ima... Zašto mi je svaki put... Znači, meni zbog... Ti znaš da meni zbog streama ne mogu se učit, učitaju teksture? Da. Niti... Nije preko telefona stream. Ne, nije preko to telefona. Nego. Preko kompa. Ja sam sad to najgoru kuću na svijetu. Ja nego se pokrećem. Znači toliko su mi loše te... Ta... Pištoljem, mnogo bolje igram u stavu. Što sam... Ja li kod mene? Sa, ne sa taktikalom, sa kavašom. Aaaa! Ako meni je lik, pa i to mene. Alo, jedan lik na meni, na meni, na meni! Decam. Ja sam zbagan. Stižem. Lik je mistik! Ajde, brzo, znači, odako mene je trsta, dobro. Nek me on trsta. Ti brzo! A! Ne, ubio sam ga, ubio me gore lik! Stižem. Dobro, dobili smo jednu eliminaciju. Da. Fali mi jedan poen do 250. Meni 5. Ne, ujoj, previše lika ovdje ima. Pazi ovdje, evo ga, ovdje je nokam. Dva sata snimam. Ovdje je jedan, pičko jedan, šta je pičko? Ujma, ti je meni! Family friendly! Jel si se boravila pa mi? Da mene je bijan. Pika, pija, moj ostalo luk! A mene ubio jedan strut treći. Aj opet, idemo opet, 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 opet. Da, more, tam to obi krećemo već 100 put. Pa. Ajmo za trios. Ne, još jednom. Dobra, ja sam još jednom. Ostao mi 75 bodova da dođem na ovom arenu, jaa. Do nove divici. Sve ti imaš? Dobro, imaš novo video. Mislim da još prema. Imam jedno 20 videa možda. A koliko moraš da imaš suba da bi snimao live? Nema cifora. Nema cifora. Kako moj drug ne može da snima live? Pa moraš da imaš... Moraš da imaš aplikaciju preko koja možeš da snimaš live. Ne možeš preko YouTube-a. Ja gledam ovo. Ovo je novi video. Ne, ovdje je gledam. Pa moraš da imaš... Ovo kasno. Da, mnogo. Aj, ne puštaj to live, brate. Da, gasi. Čuje se dva puta. Da, čuje se dva puta. Pa će da zujim. Da. Ja odam sada, ja ću da kupim za gold ove neke weapone. Onaj kao, onaj heavy sniper ili nešto. Ja, brate, imam 1000 i nešto gold. Ja imam 3000, mogu da kupim dve takve puštine. Znači, ljubi... Na sonju ne mogu da si giftaj stvari. Oću Ivanu da giftaj mi je, ovo iskri. A ja hoću da mi neko gifta dance. A koji, ajde, imam 250 boksa. Neće da mi kupuješ. Da ne budeš ja da ušao mi gifta svima, a mi njemu ništa. Pa ja bi mu gifta, teo da mu gifta, ali ne mogu, ne može na sam. Da, ja kad hoću da gifta, piše mi kao nešto Annabelle, nešto pičke materine. To je sajt. Da, neki sajt je prvo i ne mogu da uđem, ja bi sad skoro svima gifta nešto. Ja bi sad gifta nekom, ja bi sad gifta pao tu V-boxe. Ne mogu se giftaju V-boxi. Mogu se. Da si youtuberi giftaju V-boxe. Ne, oni ne giftaju V-boxe, ne giftaju Battle Pass. Ne, giftaju V-boxe. Kako, ajde. Ura i Stax gifta V-boxe. Da, gifta 1000 V-boxe. Evo, ovdje ne ide niko. Ja to, ne, da, ne, to ide dosta liko istano ti kažem. A što ste da si izleta, gde idemo? Idemo ono tu. Kregi, Kregi, ja. Tamo. Kregi. Kregi. I nemojte da označavati, to me ne vira. Šta ću da radim? Čovjek da završim partiju, gasim. Možda vidiš. Za minut, ne upaći to bi ćete baći. Možda vidiš. Da. Ne odi ovo najveće. Ma niko ne ide. Niko, nama ide milijon nikova. Što ovo isti ko misli? Pa te brane, da sletim. Jedan ti maskar, dvojica likova su na meni.
imam 20 HP. Na meni... Ne, dobro, ne završim! A jeba, znači nisam nisam nisam. Jebe ga, daj. Možete HP-a! Evo, bre, da ne... Niko ne ide, sigurno, pa le. Da, da, neće ti nisam. Dobro, našao sam plavi tel. Mi treba pištolj, može neko pištolj da mi da. Ajde, ne digni te kar. Ako je mrtvo, znam, veram tebe. Da. Mene ubije, ne znam. Možda to ubije sada. Ja sam ga 76 hito, ali ne ubije. Ajde! Moram se to... Kak je? Jel ti moraš ideš? Ne. Da. Ne, pitam Luku. Ja moram. Aj čao. Ćao. Aj čao, report player, koji te ubija? Moraš ti, pošto... Ne, ja sam livo. Ne mogu ja, brate, da ga reportam, znam da... Moraš, ideš. Didim. A buraz, meni je glupo što nemam nijen dobar den. Kada ti pisao Dencovi oceni, može? Ajde. Da vidiš, znači reci mi najbolji, može? Bukalo nema nijen dobar. Evo, prvo... Ogo, Runi! Evo, Runi. Ćao, Runi! Snijem live! Ovo sam ja, a? Dobro, okej. Ode ma snijem. Znam da nije sportni, znam. Jedno mi je rekla. Evo, Runi ima sluške. Alo, Samir, ima... A? Ima. Mislim da nema mikrofon. Pa ako nema, znači onda je mogla mu... Ako ima, ne znam, onda dobro te odeš. Ajde, ovo je Freon. Osjećam se, to je nekad... Od koliko? Od 1 do 10, šta? 10. Da. Koji? Neka petica, šestica. E, to je sedmica možda, a ova pet je bila osmica. Šta je sada shop, majko? Petica. Dođe mi da igramo cup, majke mi i dođe, brate. Me čuješ? Me sad čuješ? Me sad čuješ? Koliko ti imaš V-boxa? 250. Što mi rekao, reče mi Mihajlo pre nekoliko dana da imaš 1750. Imao sam 3000. Kada? I give to Pavletu. I Ivanu Battle Pass. Da, ali nisam V-Bucks imao, nego nisam znam koliko skin to... Ovo se igrao je Red Jade skin. Me... Ovo je dosta. Me... Me sviđa ovaj Brut navigator. Meni se sviđa ovaj Sparkle. Ovaj. Znaš šta, ali neće da igra, majko. Veram da neće ti igram bolj. Aj, napiši chat status da igraš. Fox tu, naravno. On će krejati, on će krejati, gle. Znači to imaš na... dole levo da pišeš. Klikneš na Somja, tu ti piše Whisper i onda nešto napišeš, bilo šta. Igra na komp. Jao, da je šta redim. Aj, napiši nešto, majko. Oko tu, brate. Piše mi Runi has left, a nije lefto. Da. I meni, brate. Ga kikam, šta? Disconnectanje. Kik. Disconnectanje, piše disconnected. Okay. Ne možemo sa 30. A možemo lefto, ajmo da se piću. Se vi naduli, brate, arenu. Pa to sam i teo. Pa znaš mi piše This The Blade. Kaj mi piše This The Blade? Ano. Jao, bre, jao. Ne sve i da mi se ljudi hvale kombom. Da stavim moj klasik. Ja imam 300, ja imam 100 V-Bucksa, ne mogu niš da kombom. Da stavim klasik, da stavim najjači, da stavim najloši. Skrenimo.
Jebote, ali ovaj. Aj, stavit ću basic. Moj. Kako mi se sviđa, jebim. Koji? Jebote, ja otišu da kupim brand jedu V-Bucksa. Još 40 evra jedu V-Bucksa. Zbog jebenog The Last Love Bundle. Šta? Koliko ti je hiljada V-Bucksa? 40 evra zato što je bio ovaj Joker bundle. A sad ga opet. Moram da imam britanski nalog, naboteš mi se na britanski. Konteš. Pa što nemaš britanski nalog? Imam slovenac, što zaključio PS Forčka da smo mi, da sam ja iz Slovenije. I eto. I onda se jebo Sony. I da li si, i da li smo na live? Juj, mislim da li. Sam... Ne, neko me srušio! Ne, ne. Idemo gore. Gdje ti duža? Koji ima sam? E, ajde, ajde, čekaj. To je moj basic. Evo mi. Šta? To je moj basic skin. Lada me, lada me izbacilo. Kurac. Alo, njih 6 izgledalo. Dobro, podi me briga, nego nešto mi izbacilo. Mislim da je van. Šta je ovdje? Šta je bilo? Šta da bi van? What? Šta? A, ready. Šta je Roblox? Ej! Aj se će gledam tvoj live. Aj, aj, uzi fashion, brate. Napravim neki fashion. A s kim, brate? Pa, kaži da gledaš 16 ljudi. Ne, gledalo je se ukupno 16 ljudi. Pa to, napravi onda. Pa ne gleda, sad gleda dvoje njih. A. Aj, napišite nešto u komentarima, ljudi. A da nisi ti, Luka. Okej. Okay. Koliko ljudi gleda? Dvoje. Jednom. Ja to gledam. Bukala na chat, nema ništa. Juče je bio predobar fashion show. Koji? Šta ste igrali? Igrali pa isto, sve isto u Kolosijumu. I došao taj jedan lik Miksa. I onako... A zašto ne radiš fashion show sa fanovima? Tako možda uradiš, samo napraviš kod i onda oni uđu. Pa da, ali ne mogu ja da napravim kod. Što? Pa evo, sad ću da probam kod da napravim. Evo, zavr... Pa evo, kako neki youtuberi to rade? Kontam. Zato što su oni popularni. Pa i ti radi! Ti imaš 30 suba! Pa skoro. 30 suba, oni imaju posto 1000, što je skočio? Zato što, ajmo online ovo neki. Ja do ovaj disk. Ja igram, znači, stavim prst na ono, na ono crveno kod miša i tako se pokrećem. Challenge. Ne, zašto lajno na ovaj disk? Aj mi dođeš kod mene, molim, pa lik mi lenda. Daš. Ajde, pa da se timam s njim. Ej, druže. Druže, I love you. Molim, tu ubići me. Lik je ispod, imaš li ispod, ima je ispod pištola. Nokan. Trstaj ga, jel moš, jel ga, šekaj ga pa ga trstaj. Ne, šekaj. To da bili smo po enem. Nek, a ne, jebi ga. Nis prvi level, par. Smo pa dobijemo ide. Još malo polozimo u novu diviziju. Bukvalno, lik je došao prvi da čarža i ja mu da čarža. Riješimo ti misli. Ne. Jer livoš? Hm? Jer livoš? Zašto su bajem da ovdje nema ništa da... Pišem da ima nešto. Ne! Jebote. Jer ovdje ima krov? A ima malo se. Ajmo, bok se stajem jako da sad kuniš tam. Idemo misli. Ime da lutam ovo ispod. Ma nema ništa ispod. Ma da.
Ima ispod. Da. Ima čest. U kom sam ja našao čarč. Evo ti. E, da bog tako nastavim heavy snack. Heavy. Brajkom. Opa, je ovdje čest. Ovdje. Ko, ajmo rašimo mi. Ajde. Znači li dropom pištolj, znači znaš kako mu naravno, ne volim pištolj uopšte. Nijem. Iako je pre OP. Uvijek kaže da je pištolj najjača puška. Iako je pre OP, zato što... 15 puta. Da, čujem. Na 1 HP, imaš nek kill. Imam big, imam med kill. Raša. Molim ti dođi, ubij ga. Ne znam nikako nam to potrebno. Imam i ja nekako. Kako? Peder. Alo. Ja da, stream. Ti sad ne moramo ti se isto znači. A, ja sam ušao u diviziju 3. Ja nisam. Krenem. Tebe sam Banner. Bander. Banner, Daniel. Ah, Bander. Okej. Ti vrejiš. Ti ne kontaš da te si jebalo. Bander, Banderu sam dobijem. I dalje nikog nema na streamu. Alo, bre. Neću više ren, najljevi. Aj, sad čekaj da vidim koji mi je čas poredio. Sad ti moraš školu, još jednu partiju pa je spališ. Moram ja. Mama, kad se završavam? Kje? 20 minuta. Ale! I dalje nema nikog na streamu, znači sad ću stavim ovdje na sam ćošak kompa. Ale, napravi naslov, stream, koliko ti da streamaš? Streamio sam 2 sata. Do sada. A ne, koliko ćeš još da streamaš? Nekih pola sata, možda manje. Ne, ovako. Stream, samo arena. Ajde, napišite. A ja napišiš arena sa vama. Arena? Sa vama. Lomao, i onda samo napišem Lomao. Ne, arena sama Lomao. Da. To toliko će svi da dođu koji te prate. Ali niko nema notifikacije, kontaš. Ima. Neću mu plenku preći. Gde ćemo, tu ćemo, dobro ćemo. Znači jedan može da dođe, znači stavi na parati će da se džojna 14 ljudi, oko 5 ljudi će se džojna i ko se prvi džojna, igra s njim. Da, ono, ako ima, ako igra Fortnite. Da staviš friends only, da ne može da uđe neki... Neki friend od nekog koji ima tebe, kontaš. Ne može da ono, ne bi bilo fora. Jedan clash. Jam... Jel hoćeš možda, možda streamaš neku drugu igricu? Pa koju? Šta? Ne spojim. Češ Rocket League? Ne spojim. Možda. A ti imaš Rocket League? Aha. Gledali smo jednom ja ti Ivan i ti. Kad ti bio kod njega, to sam ja igra s vama. A da. A ne vjerujem što drugo da streamim. Ne trebam, imam. Sorry, daj mi to. Imam kalaš. Kalaš je... Lup. Nije, dobra je stvar kad prvi sletiš na njega, ali kad... Ili kada je ljubičasti zlatni. Da. Zlatni skill 41 po hitu, to je previše. Ovo je predobro. I onda, brate mili... Opa, čest. Neće sad, da bukvalno, da ne primora... A u glavu 61. Da Benji Fishi kaže da se vrati pump, vratio. Ne. Si vidio na TikToku kao... I'm, znači kao Fortnite. I'm losing my best friend. Kao tactical. I'm losing my best friend. Pump. I onda ide pump. Plač. Da.
mislim na likove, pošto čujem putnje. Da, tako. Pa dobro, imam i ja slušalice, tako da. Znaš kako sam ja Ivana? A da ti nekad igrao kup? To su ti likove. Znam. Imam snajper. Mislim da imam snajper. Imam ja snajper. A daj ga meni, znam da snajper. Evo ga. Dobro. Da, neko između nogu prošao metak. Daj meni, ja znam da snajpam. Ja 6 metak. Imam jedan. Koji je ovaj? A. Kola. O, Djoga me dodaje za frenda. Prosto. On je sam pravio, njemu je Fortnite pravio akaunt. Što? Zato što ga mrzelo da on pravi. Idemo rast, pa ću ti vratim snajper. Ma dobro, ne treba mi, ja ga i onako ne koristim. Aj, uzet ću ovaj SMG, samo da mogu da im bušim kad se sakriju boks. Na kako sam ja Ivana jednom klepao? Idemo rast. Evo, kod mene. Kako mi je dupo, možda sam možda veram. Nok. Evo ga i ovaj. Hodi za nas kopu sam. Ne može! Ne može. Evo ga sad snajper. Fali mi 50 poena, brate. Uzmi ti, ne treba meni. Imam ja. Ups. Možeš neki šim da nosiš? Bukvalno, metki ti je najgore da nosiš. Jednako mi je zona. Što? Ali idemo u zonu. Pa, pošto treba odno 10 sekundi da se hila. Sačekaj. A mi se pravimo da smo ovako. Nazvaj Djogu. Ali da igra s nama. Da, ali kako igra? Loše, dobro? Srednje. Ko ti? Ali on igra sa strahinjom. Ne, malo bolje, malo gore od mene. Kao Ivan. Dobro, znači ja sam na Sonju bolji od svih vas, obrni i kreni. Moje. Ja sam! Ne, a ja sam iskreno bolji od Ivana, moram da te imaš. Nije, ja sam. Pošto što se tiče bilo, ja sam bio bolji. Ma ne, ja, ko je bolji, ja ili Ivan? Ivan, a ne, ja sam mislio ja i ti. A, dobro, ti si Ivan. Jako ste igrao četvrt sezone? Ovo se dva česta, jedan je ovaj. Ovo je moj. Treba mi big. Znači je metki. I palim u zonu. Už posto box fight. Bo beži bre, nemoj me zagranit tri zide. Jepim ti sjeb. Ups. Šta? Ne mogu se upartiti. Hm? Sve radim domaće, pa ću igrati, ja zarim. Kad? A kad ću, imaš puno za domaće, malo? Malo, dve strane. Verim, ja imam po dva zadatka. Na domaći, brate, onda. Ja pođu, pođu, pođu. Hoću da igram Fortnite, to da radim domaće, najbolje što mogu. Hunter. Da, će onda igrati, vjerojatno, moj brat. Pusti, ono. I dalje nema ništa na ovom, brate, Google Classroomu. E, a inače... Da, krenu čas i to još odavno. Umo, ajde, pridruži se. Pa ne, ne pričamo mi preko toga. Nego, pošto imamo čas matematika, nema svaki Classroom to. Već ima neki. I mi smo sad na matematici, a nema to. A ovaj iz matematika nam uvijek kasni barem 3 časa. U kojoj ste vi srećici. Zašto ne prijaviš tu nastavnicu? I... Ne, neću, pa zato što vam ona daje pod vas zadatkom. Aj, vajte me strahinje. Koje strahinje sad? Igramo se, onaj debil iz mog razreda. A. Pa, a nemoj da prihvatiš. Neću broj, onda ću da izađem. Ja ću njega da invajtam. Ali on tebe ne zna, tako da verujem da neće igrati. Kontaš. Da, znaš onaj Aca Pro nešto? Ima neki Palutov drug Aca Pro. Ne. E, jebe ga. Što? Ma ne, nego... Samo pitan da znaš njega.
Pošto ne znam da li on igra. Ma nema ga za frenta. Nikad nisam igrao s njim. Možda ga znam ovako, možda neki iz njegovog odeljenja. Ba da, neki njegov drugi odeljenja. A, neki jako, znam ja, debeli neki. Pa da, neki da ima izdje igra na sekvanju kada se. Nervira me, ne mogu da pojedem ovaj kristal. Što? Sada se ko trlja. Evo. Jesu likovi? Da, ovdje ima dosta likova. E, došli mi. Došli su mi mama i brat. Vam zagati. I dalje niko nešto. Da. Da ste mama bila svi. Evo. Pa ne, mora da ide u školu. A? Da, evo su pre 17 minuta da završi. Da, ja gledam. Da će vjerojatno Mihajlo da igra. A gdje si vidio ti likove? Pa tu, čuo sam pucanje. A. Da. Da pijem vode. I ustao sam da vidim koji mi je raspored. Imamo 18 gold u areni. Imamo isto. Isto? Ali ne ponavlja ti se goldovi u areni. Da, u areni, ali ovako da. Da. Ne mi se to da nikom. Mama, ja bi to ovo da dobijem. A ja kada pucam ovako? Mislim da je kod mene. Nemoj da pucaš. Kako neki auto da dobijamo i da je kjece. Imam. Imam 4 med kida. Ne budu 4. 5. Tu nalazimo med kida. Med kidu. Kida. Lik ovdje. 23 nešto. To, ušao sam u diviziju 5. Diviziju 4. Pa će Mihajlo da igra. Sajem da ugasim. Mihajlo, ali ćeš streamati? Ok. Mihajlo će sada stream. Ja sam ušao u diviziju 4. Još 500 poena i ulazim u diviziju 5. Ja sam prešao u diviziju 10. 19 njih je sve ukupno gledalo. Kako znaš? Zato što vidim, sve ukupno ih je gledalo 19, pišem. Redukcija. Ne, da ne pišem. Da stavim samo arena. Arena sa lama, lamao. Kako? Ajde, postavim mene za partij lidere. Sa lukom? Ne, s lukom. Sve veliko. Arena Salama Lamao. Arena Salama. A, ja razumio Arena Salama. Arena Salama Lamao. Znači što? I Arena Salama Lamao. Koliko ćeš da bude? Jedan, koliko ćeš da bude? Još 2-3 sata. Bilo su 20-30 minuta. Sremi. Ma može, počet će Mihajlo da igra, bit će i više. Još sat vremena, koliko ti traje stream? Imam počekaj. Još dva i po. Evo, već dva, pa da, dva i po. Davaj. Sad će Mihajlo da igra. Evo. Evo, ćao. Ćao. Ne nam. Molim. Nemoj igraš, nemoj da igraš u Renu. Zašto? On ne igra. Ne si promeni naslov. Čekaj. Mihajlo? Da, Miloš je promenio naslov.
Miloš je promijenio naslov. Okej, okej. Luka, di skačem? Ne znam. Ne, to nećemo tu. Tu ima puno likova. Na kraju. Ne idem, gdje sam? Auf, aj ovdje. Ne igramo arenu. E, hoćeš na Svetionik? Nećemo, znam gdje. Gdje idemo? Nećemo. Pa gdje? Pleasant. Može, ajde. Ali to mi ima opet puno likova. Gde? Gde tamo bi imao? Mi igramo to arenu. Ne igramo. Što mi ne piše da igramo kao arenu? Ne. Ajmo plazim. Znači idemo ovdje, a? Ne, ovdje. Nećemo, idemo plazim. Tako će biti, to je najbolje. Moja ova, ne znam što će. Moja ova. Moja ova druga. A znači. Koliko imam golda? 1089. 1,2,970. Koliko ti dugo igraš to? Koliko ti dugo igraš to? Nemam pojma. Imam, znači, a je pogledaj što sam dobio iz običnog česta? Šta? A jednom pogodi. Shotgun. Još gore. Sarn. Ne. Pistolj. Da. I to ne, i zeleni. I čujem ovdje neke like kod mene. Da, jevo dobro. Pistolja nemam nije. To! Bolje da nisam rekao to. To, mislim. Daj mi taj svoj AKG. 1, 2, 3, otvoram vrata. Ovdje lik. Lik je kod mene. Ja bombardiram sa granatama. Uplaši me mene, ne! Možda da gubio sferama tebe. Sad ga, e sad mogu da dođem. Da šeko je? Da. Lik ti odi za ograde. Bravo, aj ga sad ti, pa da se ga niješ šejko. Zato što ću tebe da dignu, nema treba. A zašto mi se druga? Bravo. Levi. Lik. Nubek skin. Ajde! On zove Strahinja. On se zove Nikola, a on je Strahinja. Da, zato što mu je takav akaunt. Zato mu se tata zove, kako se zove tata? Onda. Uo, Erika tvorio lamu. Halo? Koji lezer imam 9 celka. Dobro je što. Lik ti je tamo kod brda. Dođi ti od ovde ili od ovde. Imam 9 celka. Ko šta je sad? Ko je sad me ubio? Lik je cheater. Lik je bio kroz zid, samo ti kažem. Znam. I te drugi ubio. Nije ovaj me ubio, sa kajitama ovog se hila. Da, ovaj peder.
Kako nas je našao, brate? Vidio borbu i samo čekao da se završi borba i samo nas je pup. Da. Najprej si ti imao malo helta. Da. Kad bi imao više helta, ti bi pobedio. Da. Ja mogu još možda 2-3 partije, ne znam. A šta, mora da gasiš? Da, mora na domaći, pa ću onda opet veru. Pa ja sam završio školu pola jedan. I onda sam morao da idem u maksi i onda duplo nosim masku, znači duplo nosim masku, duplo. Aj, moram da večera, čekaj. Pa možda večereš i da igraš, kao što ja. Luka, krenuli smo. Zašto mi ne piše da mi igramo arenu, brate? Morat ćemo return po lobby, gubiš pojena, tako? Ne, ne gubim pojena, imao sam 1500, ne 1500, 1000 i... Ajmo u hospital. Ajmo vamo. Okej. Aj tamo u farmu. Mislim tako, mislim farmi, kako se zove ono? Ne boravim sam ime, brate. Farmer. Da. Ne, ali nema ovo ime. Da, nema ceo deo, samo ovaj mali deo. Volio bi da se vrati Frenzy Farm. Ja bi to da se vrati ceo Frenzy Farm. Nisam. Brate, to je bilo neki lik ovde. Da, to je za striž. Ko je to? Znači. A to je lik ušao, pičku mali. Znači, ona mi je dala misiju. E, šotka, hvala ti. Da je kupus. Pa ne, za 1000... Ona daje za 1000 ovih zlata jedan... Lik je ovde. Za 1000 zlata i jedan kupus. Čekaj, neće mi ni šejka, brate. Čekaj, ti imam. A ne mogu da ga, ne mogu da vidim. Što igrate arenu? Ne, ne igramo, nego meni piše da igramo. Lik ti tamo gore na onoj kući, evo ti pao. Puci ga, puci ga, puci ga. Čovjek ima šotku, nemoj da mu se približiš. Na tre uzi od mene. Mogu imam shield. E, da. A ja sam našu šotku. Ja sam ga jedan pukao 36. Imaš dve, znači... Šta? Kako? Kako je obio za 22 shot? Ne mogu da vera, majke mi. A čovjek je... Aj, redi. Redi. Možete kako na... Ja nemam jedan dobar den, iskreno. Ti su ne loši. Zašto mi neki brat koji dođe sultan, dođe i kupi mi nešto, imam, a skupio, i kupi mi neki tupav dance i ostane mi onda što vidoći. I uzim mi neki najpederski dance. A zašto ti to radi? Ne znam. On ne igra Fortnite, pa kao to možda mi radi. Recimo... Reci to mami pa neko ona reši probleme sa njim. Nije, ja to kažem šta to igrica ko igrica. Debra je to naš kogu to trebaš da skupiš. Zato ja njemu kod igra Brawl Stars trošim gemove. I koliko si mu protrošio? Kad imao sto i nešto teo da kupi. Kad imao, kad je sve da kupi Brawl Pass. Ja vam potrošim sve gemove na neke glupe skinove. I šta vam rekao? On se naljutio i ono... To nije više priča. E pa nek si mu to napravio. Gdje ćemo najedavno? Ključno sam skočio. To sam i ta... Vidim lika, dolazi nam jedan lik, to znam. I to Wolverine.
Ako ja dobro vidim. Da. O, brate, ovo je glitch. Evo ga, ovo je glitch. Koji? Ono lik se ovako staje u mestu. Kao, evo vidiš, sad mu se otvorio glider. Malo je glitch. Posto. I'm a lemegidi. No, imam ja klantidu. Zam se, ono kao bam. Aj, brže. Ne, zašto si liče lenda sa mnom? Gdje su tu? Mi se upotomila streama live. Nemoj da puzmaš copyright muziku. Bam, bre, nokon jedan! Nije, nema pušku kako da ga nokon. Može. I am the king! Dva nokona! Ti mi daj svoju pušku. A ti ćeš mi. Ne, da sam žigao, da sam žigao. Da sam žigao. Ja... Ne, koliko ih je ovdje? Gle, koliko ih je, brate? Bego sam neki hit da mi da. O, čovjek je tryharder, čovjek tryhard. Čovjek je aimbot, čovjek ima aimbot. Ko je sa... Ona, tebi je igrica tek sad rekla da... Ne, mislim da može, ali može. Nokao sam dva lika i ubio sam dva lika. Ja sam nokao dva, a drugom nisam ubio. Klik, ne, moram da mogu. A brate, nemam šotku. Mogu još jednu partiju. Dobre. Čekaj, moram da promenim skin. Skin mi ne daje sreću. Čekaj. No, drugi skin. Da ga natrem. Pa želim ovo. Back. Zašto? Save. Plusić. Dip. Dip. Idi loud. Tu. Delta. Ne, loud. Šta? Ništa. Ajde, napravim. Tapirna. Si Leon? Čekaj. Ja ti sve izmeti pas. Si Leon ti? Neću. Ajde. Ej, mi pokaži svoj najbolji dance. Moj najbolji dance? Da. Čekaj. Da vidim. Samo da mi se učita u obu. Evo još, sad vidim. Čekaj, moram da uradim nešto. Evo ovaj najbolji. Sad čekaj. I volio bi da je neki bolji, ali nema već. Evo, mogu li se gifte vivaksi, ne? Ne, ne mogu. Ja bih volio da imam neki dance. Znaš koji bi ja volio da imam dance? Koji? Ovaj Unverse. Ne. Koji nije u shopu, možda Rolling. A koji je u shopu, ovaj je snežni za 10. Ono što mi je najbolji. Ne. Koji kombo imaš? Nemoj, prestani, copyright. Znam koji kombo, znam koji pick. Čekaj, copyright, jesi glup, debilu. Copyright, aj jo. Ovo nije copyright. Možda si upalio ti dance? Možda trenam, a da, čekaj.
Ja hoću da imamo ovaj. Ovaj. Eto, to, to, to. Ulozi u polje, copyright. Pa te da, zaboravi da, da ima copyright, pa me pitao da li, da li mogu da pokažem se najbolji dans. A igramo. Šta ti reš? Šta? Ništa. Nešto, nešto sam se... Mama, ima nešto slatko! Bukvalno svi mi drugari su in the launcher. Ja sad gledam tvoj stream, tvoj stream. Mama! Ne misli neko ti sad rejda. Znaš što to znači. Ar ti voliš to što sam ne snimu za YouTube? Što volim, da li? Što... Što... Što Milo snima za YouTube. Da. Znaš, aj pogledaj koliko ima ljudi na live streamu. Na maminu. Čekaj, možemo... Ima... Jan lik. Umri ti. Pa nekad umri da vidim koliko ima ljudi na streamu. Ok. Ima 20? Ne, jedan. Meni kasni stream, bukvalno mi sad piše da iskačeš iz... Da si još u Battle Boot. Če te, brate, ja... Ja ovdje značujem ko, brate... Ko konj. Aj, aj, aj ovdje. A ne, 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 ne. Ovo je moja koća. Ovo druga kaže da tu ima sef, a nema. Sup! Ne, ovdje je ima sef. Neki lik, Ryan Azam. Da? Šta? On nam je neki na streamu. Pozdrav tebe koji gledaš. Ryan Azam. Ko? Pište li dobijem? Imamo ovaj sad da mi je... Jedan hit od 18! Ko je taj ran? Mami, tu ti tvoju nabijem! Ne gledam tebi, Luka. Znam, ovaj lik se prokupio. Mi dvoj gleda! Svaka čast! Sve! Pazi, to da je kući ima lik sa shotkom. Bej sam. Ne mislim da je lepo. Ne, napiš nešto u chat. Mihajlo, da li se nešto čuješ? Da, čuješ se, čuješ se, čuješ se. Ja ga nisam ni vidio, brale, to ima poenta. Gdje ima na stream? Čekaj, gdje, gdje? Lijep klip koji. Njih dvoj. Uuuu. Rajane, me čuješ. Čujete, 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 čujete. Znam, svi su stream čuješ. Nemoj, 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 čujete. Sve čuje na live-u. Znam, znam. Čekaj, moram, čekaj, moram, čekaj, moramo malo, čekaj, di dađi. Moje bude man ready. Ajde, on to više ne igrao. Mama, daj mi nešto slatko! Rana više nije na stream. Kako nije? Pa evo, pa ne piše ništa u chatu, piše ja i piše jedan korisnik prema gore. O, pičku materinu. Može nije Ryan, može nije Ryan Livo. Ja se molim da nije Ryan Livo. Bar to igra kojim bot? Znači čovjek ovako, vidi. Čovjek ide ovako i sam ovako. Uop. Uop. Evo, jedan korisnik gleda. To sam ja.
Ryan Leo. Ne, nisi to ti, nisi to ti. To Dad kome... Leo! Dad Leo! To nisi to, to... Oja. Luka, to nisi ti. Da, jesam, ja sam gledam stream. Ne, nisi. Čekaj, ne, ja sad mogu uđem u Google i meni će pisati dva korisnika. Pa je zato što je jedan korisnik. Pa ti misliš da si ti taj jedan, ali nisi. Jesam. Ne, nisi. Koliko ima, koliko ima lajkova? Lajkova ti ima 5. Najveći nas skor je 9 lajkova. Za 2 sata? Ne, kažem mi se baterija. Gde? Na telefonu? Šotka, koji imam sreće, brale. Nije na fonu, nego na joysticku. Da ga sam lenda upipi materinu. Bo šta? Kad su ovi prije ovi izgradili ovo? Ne, to tu stoji. Ko? Klaši me. Ko, uplaši ti lika? Korona. It's corona time. Daš mi jabuke, evo ću ovo. Moram da ubijem defaulta. Moram i ja da ga ubijem, brale. Oba dvojice imamo te dodatak. Ubi ga! On je tu kod tebe, ko se ubu. Ovdje negdje? Da, piše mi tu da je krug. Taj. Ljubite se, ljubite krug. Čemo li lika? Ja sam klavi taktikal, samo to je jedino. Jer si ubio... Who are you? Nekog... Nije, nego neki... Defaultora jedna! Ne puti tog, da ne... Da si ja pukam. Još gole nakovo! Kako ste mi napravili ovo? Ta defaulta je tu bila. Nije default. Evo ga default kod mene! Ovdje default! Ovdje, ovdje default! Ovdje default! Ovdje default! Ajde, brže, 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 brže! Dobro! Ne mogu, nemam... Nemam me ja. Imam... E, tu ti je. Evo čuješ? To. To! Dobro sam ti. A zašto si ovo gdje bila? Čekaj nešto. Ne! Fuck! Dobro, ba ne smo dobili ovaj challenge. Da. Jedan challenge smo napokon, prvi challenge i rešili. Koji? Dobijemo defaulteru. Čekaj, tražiš ti nešto od mame da mi da, slatko. Ovo je taj harder drugi bio. Zazam. Ljudi, copyright! E, Luka. Tu si. Evo, da, mislim... Sam sebi sam dao slatko, da jer mi mama ne sluša. Mislim, ja govorim, mama, daj mi slatko, ona ništa. Niko ne vidi šta jedem. A. E, dobar skin, odlično, a nije. Nije to je.
dolazi lik, lik ti dolazi jedan. Na gr... na... Ne, pa ljudi, Luka je lijevo. Ali ima još jednog frenda. Ne frenda. Mnogo brata. Može stariji ili... Pa oba dva su mi stariji, samo što jedan stariji za jedan ceo mjesec. Ili dva, ne znam.
Sljedećan film. Eša mi. Milošev brat je. Šta? Milošev brother. A, okej. Okay. Ja znaš li igraš? Pa, bože nje, to je teško da igram na kompu. Pa, kjem, ja znaš šta? Ja znaš šta? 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 E, Luka. E. Što je bilo? E, ipak mogu da igram. A šta, mama te šta? A nije nešto, nešto me zvala ipak, nije da radim domaći. Imaš sreće. Šta ti radio? Pa, samo sam čuto, čekao sam tebe, zvao Angie Seksa. A jest. Antiseks. A pa ti pogledaj se tako zove, antiseks. Ali iskreno. Sad čekaj. Ako se nečujem, to znači da sam negdje otišao. Evo sam. Evo te. Ej, ti se malo upalio telefon da može da me gledaš. Aha. Koliko ima ljudi na live-u? Evo, sad ću ti kažem. Koliko? Luka, skači. 1, 2, 3. Nula, osim mene. Znači ti si jedini, ja? Lende likovi. Što si rekao? Nisam ne čuo. Lende likovi. Ja ne znam na koliko na kući. Uvijem i dva lika na kući. Ne, moraš do mene. Nemam pušku dva lika. Moraš da pozivim, molim te. Ne! Nemam snajper, ne mogu ništa. A mene su ubili. Ajde, da imajte se Anci. Morat ću se zakempan nešto, moram. Vidit ćeš mi kad budeš pravio pauzu, treba kolega s posla da se nakači, da mi namesti tu ćirilicu, ovaj, tastaturu. Treba će vam za školu online. A o igrati će biti ćirilica? Ne, ne, imaju latinica i ćirilica, ali mi trenutno nemamo ćirilicu. A kad ti treba nešto da kuckaš, onda ti ne možeš da kuckaš jer nemaš ćirilicu. Pa će onda nam ubaci ćirilicu. A on se zakače danas od posla i onda samo tu radi. Može malo kasnije, ali i sad. Ne, ne, ne mora sad. Jer kad budeš napravio neku pauzu, ali on je do četiri na poslu. Znači... Ajde, jedno sad vremena. Možete sad vremena. Da su mi ubaci. Sad i po. Ah!
čak mogu još jednu parke pošto sam od jutros. A ko će igra, a ko će igra? A ko će drugi da igra? Molim? A ko će drugi da igra? Niko. Ajmo udarati. Oba dva tiramo na ovu goću. Ili mi je u more, ovamo. Obra li la ra. Dura ri ja, aj već. Dvijeti, dvijeti. Tako je, svič, ovo. Shake, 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 shake. Shake, shake. Ah, what's your name? No, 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 no. Oh, no, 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 check, check, check. Oh, no, oh, no, my teammate, check. Oh, check, Četres pet, kakav... Uuuu, kakav nok! Ti ne može vera, 45, 45, 45, 45 u glavu? Bra, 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 bra. No, no, oni su bili teammate. Ja sam ih isto šejkali. Da, ovo su teammate. Daj, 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 daj. Mi nisu ni health skinuli. Lik ovdje, lik ovdje. Mogu ja da gubim, molim ti, ne ni jedan kill. A, nemaš jedan kill. Ne. Evo, pa možda ovdje ima neki likova, brate. Gde su likovi? Može, ima pištolj. Pištolj samo imaš. I šatko i on. E, ti treba medkit, ne treba ti ono. A gdje si vidio likove? Pa učinilo mi se da je tu bio lik, ali nije. Ono se gradilo, ono od metala se gradilo, pa sam mislio da je to lik. I onda sam... A možda jeste? Nije, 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 nije. To je ono kad smo ubili onog, sjećaš? Aaaa. Sjećaš onog debila kad smo ubili i onda smo ga... Nećemo. Šta? Ušmetkova za... Pistolje, treba mi. Imam. 50, mogu ti dam 30. Daj, može. A gledaj koji pistolje imam. Mogu da ti pistolje? Ne. To treba 1200 golda. Daj metkova samo. Metkova ti imam 36, znači... Znam mi 3, pa. Nije nula. To mi je jedino, bate sad imam 35 metkova. Ja imam 16 sad. A jedemo u zonu, a smo mi u zoni, to mi je moje pitanje. Da. Da, mi smo pa... Ovo je pistolj košta, mi kako izgleda. Ne to. A hoćeš da ga uzmeš, a? Ma nisi ti. Ja, ne li ti imam dvije šotke, daj meni materijala. Da nemam ništa bre. Imam 478. Ajde idemo tamo u napad. Taranam, dam dam dam, ne brinite ništa mi, ne mogu bombe. Znam, ali meni mogu. Da, i to baš da ti ošteti. Sinta. Ovo
Što bataš te bombe? Lama! Ovdje je Lik! Lama tamo. A ja ću... Ejde, prvo da stavimo sam sliku, može molim se? Šta? Ima... Uzi se ovo. Glej bump shotgun, glej double shotgun, glej double shotgun. Glej. Ne, glej. What? Double pump. Uvijek ja ga polamu. Alo, šta, a zašto si ga aktivirao? Slučajno sam. Da ću ti heal iz lame. Nema se, jalo. Ti, da te razi skoro spali do tebe. Evo ti ovo. Imam dve egzotik stvari. Pravi? I ne možeš to da ubijem. Napokon, brate, mili! I odo se med... Sam imam 38 HP-a. Da, ne možeš ima za ovo. Alo! Brati! Da je ti meni medkid. Ne može, imam 28 HP-a. Evo ti. Evo daj si ovaj pištoj onda. Označava likove. Heeej! Ovaj pištoj označava likove kada pukneš u nekoga. Mogu ja? Ne, a gledaj ovaj šotka šta radi, gledaj. Da, znam. Aj mi daj jednu stvar. Aj pištolj. Daj. Ja ti mini, što nisi popio? A, može pištolj, ajde. Daj pištolj. Ajde. Je realno. Daj! A daj mi pištolj! Ja našu, ja imam golda. Luka, molim te. Evo ti ga metki. Boli me korec za metki, daj mi. Ne. Zašto? Zato što se stavim s mojim goldima. Evo kako dobiješ stanu. Kad ti kupiš ovdje, uzem onaj mač, onaj ono... Pod aviona ono što se dobija jetpack, da će tebi i snajper. Možda ga nisu ubili. Ma ti imaš tri, ti imaš kada ti imaš tri mitik stvari, a ja jednu, brate. To je, to izgleda to tako, brate. Tako je to izgleda. Kako je ovdje, ve? Ti imaš... Lik se zbagao! Ima mitik stvari, Lik se zbagao! Davaj to! Šta ti, snajper ili ovo? Snajper, i daj mi neku... Snajper i jetpack. Ti imaš dve mitik, brate. Ti kod imaš dve mitik, nije fair. Dve mitik, ovo su sranje puške. Staj pa samo za snajkom. Vraćam ti. Tamo su likovi. Vidim ih. Čekaj. Vidiš, molim te. Daj ću ti snajper. Zagradi se. Napravi boks. I gore. I gore! Dižiš. Ne, diži. Ne daj mi da gradim, alo. Najbolje, ja ne mogu da idem pušku, to me najbolje. I mogu da bežim, to mi reci, ja zaboravio. Izvinim. Zbog tebe sam bacio 2000 i nešto gold. Nemaš materijala! Ne, nego ja neću opet da gradim ovo.
U tome pojete, ja neću uopće da gradim, jer ti to razumeš, ti se sina bodeš, ja klikam ovo. Kurac. Pojma, bacio sam 2300 golda, samo za, zato što si ti čumor, jer ne da zadiraš. A zašto si, zašto si sad sklonio, brate? Ne, to sam stavio da mogu graditi pod. Izvini, Luka, ovaj debil je stavio da se na Q, da se na Q ovaj builda stepenice. Stepenice? Pod. Izvini, jes... A, da. Family friendly. Nemoj, copyright. A to ne puštem ja. To ne puštem ti ja, ako te zanima. Nekaj pustim muziku. Da, to ne pustim, ja ne, meni je telefon prazan. A konca to radi muzikom. Da, to ti ne pustim. Kako sam ko tebe pušta, a recimo da smanji. I recimo da si ti u live streamu, recimo da... Ja sam kući, brate, ja sam sam kući. Pa ko onda pušta? Ja ne. Ajde. No, zato mislim da ne mora se sjede svako u mene kući. Pa ništa, ne mora se svako jede kod mene kući. Tebe? Ja, jedem u misli. Jaj. U riski, ja? U misli. A u misli idem ja u misli. Moje omljeno mesto. Moje omljeno mesto. Mene bole suči. Ja sam bacio jedan na 2000 i nešto gogu da sam ništa. Ne. Zašto gledaš sinja? Ako gledaš sinja? Kako li imam fajta, brate? Sve 20! Sve 24! Baš sam zrigen. Baš mene. Ti to bi imao. Lada što ga nokali henchmeni. Mi se henchmeni nego oni debili je, bote, ne bude verano. A ne, nego nekog lika su nokali. Mhm, dva lika. E, pazit, jedan lik ti ima šotku, uzmi jednu šotku. Kako nemam shield, bro? Ne, kako? Ovdje im dalimo nešto, tako čekaj. Mogu s tebi ti si sam. Thank you.
Bluetooth. Leše, šej, stick down. Luka, beži iz njih, beži iz njih. Da, dobit ćeš copyright. Pa da, ja bežim iz njih da se ne bi dobio copyright. Znam, bežim od njega, aj prestaj. Sad jedu, aj sad... Hoćemo tu. Ne, kiti korner, kiti korner, kiti korner. Gde mi sad reče? Ja mogu još jednu partiju. A šta? Šta je bilo? Ma nije, nego igramo jutro skoro. A šta, tu ti je mama neko? Da. Pa ti si rekao da si sam u, sam? Pa da, me zvala na telefon. Pa što će mama na telefon da te zove, bet? Pa da mi prvo da mi pita šta radim i ako igram sportni da mi kaže kada završim. Kako? Pazi, lik znam gdje si. Ko te puca? Neki likuju. Pazi, sad joj te likuju dolaze. Gore. Ovako je. Opa, dva pregleda. Če, trebalo pre, no, ljudi gleda. Ja igram s Lukom. Kaču njim Bogu traje. A što ne igraš, nisam kjem. Aj pozovi ovog prvog. Ne tog! Miksa. Što će mi on? Čekaj, moram da ga pozovem.
Ljudi, znači, live je gotov. To je to za danas. Mislim smo čak i previše igrali, ali... Nađi mi, spusti mi tu igricu. Dobro. Ćao. Pa svima, ćao.